Še jedan epizod Ozbiljnog stručnjaka, ja sam Soda, sa mnom je Zdravko. Ajmo prvo ovaj tehnički deo da odradimo. Da, da. Evo, imamo sponzore, Olive 3 restorana iz Kruševca. Dođite da pojedete nešto lepo. Šta hoćete, ima svašta. Ima, da. I ovako srknete kafu. Šta ti voliš da jedeš tamo? Ja najviše volim da doručkujem to. E, ja isto. Ja uvijek kad sam u Kruševcu volim da doručkujem tamo. Engleski doručak i ceđeni miks ili ceđeni. Da, tako neka varijanta. To je. Ovaj, a druga stvar je to, a to smo prestali da pričamo na početku, pre subscribe-ujte se da, i da, to. Da. Ja, ne znam, ja sam vidio neke klipove gdje ljudi kao krenu da pričaju, da. Šta je ono, i onda upala, a onda na pola kažu, kao, ako hoćete već da... niste se subscribe-ovali do sad, subscribe-ujte se ako vam se ovo sviđa. To ne smo, znam. To smo trebali možda da radimo. Ali dobro, dobro, ako je bolje, odmah kažeš to šta imaš, ne, da, ono da prekineš, da kažeš manje, znaš. Ima podcasta koji prvo odrade to, pa onda... Pa ja tako volim, prvo, ja prvi, kao kad sam bio mali pa ideš kod zubara i onda se, ja ću prvi, prebrinem to, ili na vakcinu, ili kad treba da odgovaraš sutra na ispitu. Daj ti, ja ću prvi da to završim, pa položi, ne položi, ali... Pa da. No, danas ćemo da pričamo o ovaj... svima se vama desilo ovo. Da, da, da. Ovaj, tako ti se nešto pokvari po kući, da, nešto treba se namestiti, curka ovaj, kako se zove, vodokotlić. Pokvarila se klima. Pokvarila se klima, curi isto i ona. Sve nešto curi, da ste imali curi. Iscurilo ti klima na zid, pa mora da krećiš. Da, crko ti grejač. Zašto grejač? Pa za nešto, ima za nešto, grejač. Ima grejač ako hoćeš. I recimo kompjuter neće da se mora da ga instaliraš. Mora, da, da, da. Kupio si nov kompjuter, te bi sad recimo, da sedneš, igraš FIFA ko čovek. Civilizacije, šta igraš ti? I ne može. A sad da ne biste bogatstvo potrošili na majstore. Jer ne znam što, ali tako kažu. Ne znam prema... Da ne biste trošili bogatstvo na majstore. Da, da, da. Ne znam, ja imam utisak da moj ćale misli da mi za ništa ne treba majstor. Da sve možeš, ono, mislim ja sam, sve, ali kao već... Ja sam juče pričao sa Ćaletom i pita me, kao, sutra će da vas snimate, rekao, aha, ko vam je gost, rekao, nemamo gosta, mi sami pričamo. Kaže, šta pričate, rekao, o tome, šta možda popraviš po kući sam, bez da zoveš majstor, kaže, ono, ja mogu sve. Naravno. Eto, to je to. Nismo ni sumnjali. Možda trebao pozovemo mog i tog Ćaleta da budu gosta. Da, to ćemo za, ovo je sad kao... Uvertira, da. Ovo ti je sam svoj majstor 1/1, a druga verzija će da bude kad Bože zdravlje nam roditelji dođu malo do Beograda. Pa za rođena, ne, ono, kao pozovemo. I onda dođe, nego ne znam, to bi onda ko zna šta bi se tu desilo, ja ne znam. Tu bi je, bila znači, i ima suprotne, jer kao, verovatno postoji ono tipa, ajde, recimo, uzmeš jednu stvar ono, koju možeš popraviš po kući, postoji jedan, dva načina na koji možeš popraviš, a ja verujem da ono nađeš 10 ćaleta, ono svaki bi na svoj svaki način. Svaki ima svoj način, da. Zanimljivo. Tu je i pristup u poslu da, i da, ono, znaš, i kako ćeš nešto, da li ćeš da uradiš aljkavo ili ćeš da ti da li ćeš da ti samo kao... radi, da. To, imaš imaš te ljudi koji su u fazonu, znaš, kao, ma samo da mi, ono, ne veze kako ono, izgleda, kako, da, šta, ono, samo ko... da radi. Tera je ovako, pa dok da, ti... Da, dok tera, onda kad crknice da zamenim. Mora kupuješ novo poslu. Što je, mislim, filozofija kojom ja sam se nekako vodio, jer... Mislim, tako sam, no iko, nemam pojma, nija, znaš kao, nije toliko bitno, znaš kao, popraviš, pa, međutim, kao, ni to mi baš nije jasno, kao što produžuješ, ono, nešto. Mislim da su pre ljudi mnogo više popravljali stvari, a da sad se kupuju nove stvari. Jeste, ja sam isto to razmišljao kao, slušaj, ovo nisam rekao, odlazim ja, ovo je genijalno, meni se sviđa. Hoću da ga kažeš. Hoću. Odlazim ja da vratim modem i router za SBB. Aha. I kako se zove, i sad odlazim i vraćam i sad ponio sam šta imam, ono, ne znam, modem, ono, za struju, daljinski, tamo ovamo. I sad ja dolazim i kao, vadim ja samo modem, da vidim šta će da mi kažu. Jer ne znam. Kao, ne znam, i ono kao, tamo ono ima modem skinira, bla bla bla, kao, aha, okej, okay, rekao, pa evo, pa ono sam i ovaj za punjenje, rekao, mislim, šta će mi sad, kad ne. A, pa dobro, može, kao i to, rekao, pa,
On kao u fazonu modem je samo bitan, jer kao, aha, dobro. I onda sam zadržao daljinski. Što bar nisi kabel kao, zadržao? Pa koji će mi zao kabel za struju? Pa kabel možda ti posluži za drugi, za nešto drugo. Za drugi, nije, drugačije za ovaj pa sad modem. Pa ne za drugi, nego za nešto, nemam pojma, pa, negdje izgubiš nešto. Pa ili nemam, da ti baš treba sam nemam drugo. I onda sam zadržao daljinski, onda idem kući, razmišljam se kao, koji će ti kurac? Koji će biti džalo daljinski? Pa a kao pomislio sam, ali pomislio sam kao, realno nekad možda mi crkne ovaj kao što imam, i kao, pa ćeš a imam isti. Da kodiraš ove šta? Ne, a ne, isti je daljinski za SBB, onaj, samo kao za router i receiver, šta je. Realno nekad, znaš, ono kao možda mi crkne, možda se nešto s jebe, kao imam rezervni, molim li. Pa da, mislim, ako ti crkne nešto da opreme, ti zovneš kablovsku i oni ti daju novo. To ti kažem, nemaš potrebe to da radiš. Ne, znači, možeš da, šta god ono da ti treba, šta god da možeš slobodno da baciš tako ako ne smo, radi. Pa da, tako smo mi sad zadnji put kad smo bili u Kruševcu, nešto sam ja noću uzimao sam HDMI kabel. Aha. Sa njihovog TV-a. A oni imaju dva ubodene HDMI kabla, jedan koji nešto prikida i koji sam ja tu stavio, samo neki stari, ono, za kad povezam kompjuter. I uzao sam ovaj što je ide u modem. I oni nisu vidjeli ujutru to i parli pa, televizor i nema modem, no, zvali SBB, ja naravno ustao tek u dva. Zvali SBB, ovo je već kao došlo, kao zakazali kad će dođe služba. I ja se budim rekao, pa nemate kabel, ja sam vam uzao kabel. I kao, ma nije bitno. Stavio ovaj stari kabel kao uključi. Da za mene. I ovi došli za mene, imamo još jedan ovom kada mi kabel. U tom slučaju možete da zovete majstor. Da. To su, ali to su servisi, to nije majstor. To ti je ono pa što dobro, ti mislim, je... Kao uz proizvod, imaš građansko proizvod, pravo. To je kao, kako se to zove, beše... Garancija. Usluga, kao naknadno, kad prodaš proizvod, kao i dalje zapravo imaš uslugu. No, sjetim ne. Sebe što zove, nije ni bitno. Uglavnom, after sales service, tako nešto. Nije ni bitno. To ti sad neka moderno nešto. Ti, no, ne, ali kad kažem popravljaju više, da su ljudi pre popravljaju više stvari, znaš ono, kod neseš cipele kod obućara, ne znam šta još imalo. Ovamo, namo, znaš, da ti kao, kod krojača ti zašije da ti skrati, ovamo, da, namo. Ono, imaš neku staru, ne znam, košulju, šta već, mislim, ne znam, ali kao... Pukle ti pantalone na dupe tu malo, da prepravi. I to je meni skroz dobro, jer opet što bi morao se baciti cipele odmah čim ti prvi put onom pukne, što ne. Jer opet ne. Se vraćamo na tu neku priču o očuvanju životne sredine i ne znam ja šta, gde naš praviše džugra proizvodnje. I ova, kako se zove, brza moda? Pa da, ne znam, mnogo brze mode. A? Ja ne pratim mode. Pa to je valjda ovo što kupuješ stalno kod mene stvari. Aha, ako novo, da, pa zato što je sve kratkotrajno, kratko upotrebljavaš. I onda bacaš, praviš džubre bez veze, a realno kao... A nekad se to pravilo, bre, ih... Kvalitetno. Ne znam, tako da... Ima jednu majicu što ćale doni iz Italije još 89. Ja sam, brate, nosio... Kao nova. Ja sam nosio, ono, ne znam, tipa... Majicu nosim i dalje, ono, iz četvrtog razreda. A dobro, ti si kako. Čudan po tom pitanju, svaka što... što ne kupujem? da. Pa to, ja sam još u tom fazonu, ono. No, dobro. Nismo se ni osvrnuli na ovu temu što smo... osvrnuli, odlično. Kako pa ne, to smo bili smo na televiziji sad i već smo pokupili te neke izraze, znaš, kao... Osvrnuo. Naime, tobože. Navodno. Što uopšte, kako se kaže, zašto služi to tobože? Ne znam, tobože, kao... To ja mislim... Kao, ili zar ne? Pa... Tobože... Sad si mi prekinuo, a da... A, da, to ti je kao u stvari književno da kažeš ne daj Bože. Ne u smislu ne daj Bože, nego kao otišao tamo, ne daj Bože da je uzeo to. To, ali nije. Ja mislim da to Bože je kao... Ajde izgoogli čas. To Bože. Kao. Kao. Ajde ali u nekom kao... Da, dobro, nije bitno, nije svakako tema. Se ne blamiramo, nije ta da, tema. Videli smo kako iz geografije... Bakar ja ne znam ništa. Šta, iz geografije? A sad i srpski. I srpski. Morat ćeš na popravu. Nego, šta je tema? Tema je, znači, šta može da popraviš kući... Kući, zašto da ne daješ pare, da ti dolazi, recimo, 1000 po dinara, ti dođe majstor, pogleda nešto i kaže... I da kaže... Ništa, ovo nemaš što uradi ovdje. Ili, kao, sveti ovo radi dobro, ne znam. Svakako, mislim, ovo sad konkretno, ja mislim, kao i uvek što pričamo...
ovaj, se odnosi na Beograd. Da, da, da. Jer u Kruševcu znaš i majstora, pa, iće da dođe, nije problem da ti ne naplati, da dođe, da izađe na teren. Ma normalno. Ili, mislim, Bože, zato što je taj majstor uvek tipa Ćaletov kolega, ono, ne znam, komšija. Obično je, ono, znaš, neki golman. Da, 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 da. Ja imam Ćaletov kolegu koji je vodoinstalater, koji je golman, i električara koji je golman. Cool. Tako da se u suštini ovo sve odnosi na Beograd, gde... Da, da. Makar mi ne znamo ljude. O, da, opet si se, opet se, ono, našao si se... Opet ona priča da, iz prve epizode, da, znaš, kao, kada se našao, kao ne znaš nikog. Znaš, to je prvo nešto se, ono, ajde da kažeš, kad krećemo u to sa majstorima celu priču, prvo nešto sa čime, prvi problem na koji nalaziš je to što ti ne znaš kako, kog ne znaš zoveš. Ko je, da li je dobar, koliko ne, kao, će pare ne znaš da kao, ti kako, uzme. Evo sad recimo nešto se desi kao i šta sad, šta radiš ti kad ti padne na pamet, kad ti se pokvari nešto i treba da zoveš vodnicu ili recimo. Kucaš na internet. To ti kažem. Da, kucaš jer na ovde internet. Je mnogo su ti razuđeni prijatelji, da, recimo. Da. Znaš, neko živi na Novom Beogradu i sad ti da zoveš majstora sa Novog Beograda, čak i ako neko odavde ima kao svog majstora. Ma ne, mislim da u stvari zapravo, da, googlaš na internetu, osim ako realno gazda nema već nekog majstora. Aha, gazda stana. Da, da, jer mislim da živiš u iznajmljenom stanu. Da, da, da. E, i znači, zoveš prvo realno gazdu, verovatno, kažeš, gazdaricu, nebitno, kažeš šta je, ako ti on u fazonu da važi zvaću ja majstora, ili kao nađi ti majstora, sve, samo mi ne, tamo, da postavi račun, što se kaže. E, onda nalazimo na ovaj problem, gde, da, znaš... Da, mora da googlaš ili da se raspitaš. No, dobro, ni to čak nije tema sad, kako da nađeš pa majstora. Pa ne kako, nego kažem samo to je ono, znaš. Ali obično ti majstori koji imaju sajt na Googlu, oni deru. To ne može bude ja. oni deru, sigurno. Ali mislim, ja bi ga, kao to je, oni, znaš, šta ćeš ako nemaš... Kako? Da, to su obično neke ili, kao službe. Dobro, da, dobra stvar recimo je da u tom trenutku se ode do hodnika dole, do sandučeta, jer ono sandučeta imaš neko ti ubacio. Ono što izbaciš svaki uvijek dan, baciš, da, uvijek da. Baciš, a neka ti zatreba, a onda psuješ sebe što si bacio. Ono, tako da je najbolji savjet u stvari za te, uzmite bar jednog vodoinstalatera i jednog električara i zalepite na frižider. Ja sam sad tijel da kažem, meni na bojleru stoji zalepljeno... Dobro, na bojleru ti je stavio majstor koji ti postavio. To, to. Ne, a to nisam primetio pre. Zalepiš na frižider da ti stoji tu električno ili upiši tu telefon, ali ovako je lepo. Ne, bolje na frižider. Ne može, zašto da bi imao u telefon... Znači, majstora može da upišeš ili u blokče, ili da ga zalepiš na... Ko ja frizere? Ja frizera, znači idem kod istog frizera, ovaj, evo sad već 2 godine, ali nemam njegov broj u telefonu, nego imam vizit karticu koja se vuče po kući. I onda sad znaš da je, gdje si ostavio tamo na... I onda skoro kad sam nešto sam van kuće bio pa sam teo da zovnem u tu, da, ono, onda sam zvao Mariju pa kao, Marija, nađi vizit karticu tamo, pa tu je negde po stolu. Da, znaš. Da. Tako da, eto, znači to je, znači zapiše se, obavezno mora u blokče da se zapiše, ili da se, to sam vidio kao novu, modernu stvar, da se zalepi. Aha, da se ne, da se zalepi na frižider. Da, može. To je korisno, jer onda može svako, jer u kući ti treba, ne treba tebi lično, kad si nekada napolju, nego ne treba, baš. Kad si u kući pokvarjaš, neće zoveš majstora, kad si na poslu. Da. I onda kao, znaš, da, to je onda dobar savjet za ljude. E, onda, hoćemo prvo ovako kao temeljno da odradimo sad to. Ajde, da kažemo ja ovako, ja prvo za. Šta ti treba od alata da imaš kod kuće za, znači ne, ono, to je osnovne stvari koje moramo. Šta smo rekli? Faz lampa. Evo, čekaj da. Faz lampa, da. Mada ja nikad ne koristim. Ne, ali faz lampu imaš, ali je koristiš kao šrafciger. Pa da. Mislim, to je. To nikad ne koristim za ono što služi. Pa, realno. Dakle, ovako. Šta imamo ovde? WD-40 spray, znači da. To... Za od to šta god da hoćeš da odšrafiš. To, da se znači, da li je vodokotlić, da li je ono, to je sigurno zarđalo. Ako je zapeklo. Zapeklo, da. To namažeš. I da odpekne. S tim što bih napomenuo da WD-40 ne možeš da koristiš... Za drvo. Ne, nego recimo za, ne znam, ovo je sad malo moj skretni s tim, ali recimo za motor.
ne smiješ da, nemoj staviš pa, na lanac, do, tako neke stvari koje treba da ostanu podmazane. To su sad druge stvari, ja pričam to, za kućne domaćinstva, to šta ti u garaži stoji ili ispred kućene, to se ne ulazimo. To moramo da zovemo majstora za to. To su ne već drugačije alatke i to sve. Za šta si rekao? Znači, VD spray, VD 40 je kod majstora kuo kad mora da imaš, što mora da imaš mleko svaki dan u frižderu. To je ono. Dalje, znači za, ono, bitna stvar isto, pre svega, ono, mora da imaš jake ruke. Da. Pa, vidio si kako, kako svi majstori imaju šake i ne, šake, o podlaktice. Ne, šake, su šake, to. I podlaktice, ovo kad stisne. Ben. Ili moleri što imaju one ovde mišić ovde ovako. Da, u žabicu ovo. To. To je od jarca. Ovoga. A to. Ovaj, sad, dalje. Čekić mora da imaš. To čekić je, mislim, broj 1. To se podrazumeva. To je kao ovo što mora da imaš leba u kući. Da. Znači, da, čekić, lebe. Čekić i dva zlata. I VD spray u stvari, da, kao lebi mleko. Čekić mora da imaš kako će zakucaš se ono ekse, neki za sliku ili tako nešto. Tako, mislim, čekićem se sve popravi. Znaš ono kao, čekić i selotip trak, to jeste izolir trak i ne treba ti ništa. Ne, pazi, moj deda je sve popravljao sa žicom i sa da, silikonom. Žica i silikon. To je, posle se do duše upgradeovao na silikon. Ali žica, realno možeš ona sve žica, da privežeš, da zakačiš. Ono, otkači ti se nešto, ti ga privežeš často kod ostao i onda stoji za uvijek. E, a onda je prešao na silikon, ali nije izbacio žicu iz upotrebe, nego ono pa ga zalije silikonom i to nema da mrde. Da, ono kao kad namestiš nešto, mora da kažeš. Nema da mrde. Nema da mrdne sad nigde. Ili to, ili Sintelan isto, to isto volio da koristi, ali to je za ono ovako kad zalepiš neku obuću i to nije on isto nije koristio. Sintelan volio da koristi ga, mnogo mazo ga na sve. Ali ovo, isto nije to, nije volio niko od obućara da nosiš tu kad može onda popraviti. Da, zalepiš džonzu. A meni se ta vrsta inata sviđa jer nekako te... To je neki progresivan inat. Pa, kao, evo, ja na primjer ne znam da ono, dugme ušijem recimo, tako nešto. E, beš ga ne znaš dugme da ušiš, pa mislim, šta je tu teško? Verovatno bih znao da uzmem, kao ću kažem, nikad nisam to uradio. Pa dobro, to ono, kao, nisi... Uz, okej, okay, znam teoretski kako protneš kroz ono po vamo i kao vamo i to je to. Ali kao, nikad nisam to uradio. Uzmeš Sintelan, pa kad to ne piš. Heftalicu sam. Mole, pa snašao si se što. Da. A, dok ne, da, to je to. Mislim da... Zapravo će ovo da mi inspiriše da malo više... da odeš kući i da popraviš sve što je. Pa ne, bukvalno. A lijep je osjećaj kad popraviš. Znači. Kako nek nije, znači glupost, se ko genije. Ono, znaš, kad kao ti se rasklima ono, u radnom delu, da, ono, pa samo zažrafiš. Da, ti uzmeš malo, znaš, ono, ali to je ono kao, znaš, to je već... Kao mora da znaš da finese, da znaš kako ne, moraš da ga otegneš. Ne, možeš da lijepo ubaciš, da. Pošto se ona žabica... Pa da ga lijepo namestiš u položaj, pa da ga onda zategneš i onda ono, da, vidimo se. Ovo mi sad radi. Kao ja zamišljam već sebe, kao, ono, Sara radi, ono, ja sam završio posao, pošto radi mnogo kraće od nje, onda radim razgovor, ono, a ja, ono, popravljam. Sara, dođi vam. Evo, radimo. Vidi ga, ne čuje se. I najjača stvar isto kod popravljanja kad radiš sve sam kod kuće, mora prvo prođe jedno mjesec dana da to tako ne radi, da bi ti jedan se smislio da nas ću to da radi. Rekao je da nas ću. Obično ti žena ono, ili ukućeni kao, kad ćeš ovo to? Rekao si da će da popraviš. Si video za ovu mašinu? Nisam. Da, ali uvek je to, znaš ono, jer kao... Ne može to tako, kako ti objasnim, moram da idem prvo da uzmem crevo, pa da vidim da izmerim to crevo, da. A ko da je, sorry, uvek predstavljaš to ko da je, znaš, ono, ko ima posao, znaš, prvo moram da izmerim to crevo, da vidim koji pa je fit. Pa da idem da nađem tamo, pa da se... Da idem da vidim dole da li ima, pa ako oni ima, rade da do da mi... 5, ja dok dođem s posla, šta da... Nema, to ću sad u subotu. U subotu, u stvari u subotu ne valja crveno slovo, ne valja u se radi ništa. Da. Eto, u ponedeljka u ponedeljak taman ću da idem to da uzmem. No. Ali da, zanimljivo. E, dobro, šta smo, znači, rekli, Čekić, VD, sad, na primjer, za vodoinstalaterske radove, u stvari, evo, još jedna kao najosnovnija stvar koja je onako za celokupnu, sve. Šta već, motocangle. Da. Se kaže da. Motorcangle ili motocangle? Ne znam. Imaju takve lešte i neki kao stručni izraz.
To su, znam da kad smo u petom razu, ono kad dobiješ oto, pa kao za sve one alate, nije bonsek, nego, nego sekač. Kao nije bonsek. I to nisu motocagle, da nije nego... Smo imali bonsek, mislim imali smo testerec. U onom... Aha, tamo kao. U kabinetu, znaš šta, ali nikada nismo koristili. Da. E, tako da i motocangle imaju neke... E sad, upgradeovana varijanta su ti da imaš i cvicangle i one, kako se zove one... Što ide ovako, pa ovako. Isto. Aha, misliš kao što liče na pice... Da, ovako. Onako, da. Pa, to su... Ja, meni klešta, samo tako. Za pice. Čemu, mislim, za šta to služi? Pa, ako ti kako je nešto, ma neku krivinu, pa da kao da, nešto... Ma da, de, dobro, okej. Okay. Ma, de obična klešta, mislim, šta. Ma dobro, motocangle su najpraktičniji, jer prvo možeš da odvijaš i da stegneš i da presečeš žicu s onim. Da, da, ono, da, da. Da, to naj, stvarno oni su napravio. Kao švajcarski nož da, da, klešta. Ma da, ja gotivim obično, obično klešta. Šta su obično klešta? Pa obično. Pa ona... dobro, to u stvari, obično klešta, najobičnije što samo imaju, imaju ono rupu. Rupu imaju gore, ono... Pa to rekice. Su motocangle. Pa to, mislim, obično. Ja to zovem klešta, ne motocangle. Ja to zovem klešta. I to možda odvijaš da zavijaš. Mislim, u principu kad imaš to... Nije su klešta, to su vrsta klešta. Samo da, da, da. Ali kažem ti, kad imaš to, čekić, nek, po neki šrafcik... Šrafcik ili jedan ovaj... Ja jedan zvezdasti, jedan ovaj... Kako se zove ovaj običan? Zvezdasti i... Ja to zovem običan. Da, da, ne znam kako čekić... Sad će Panta ako bude gledao u kako epizodu. Kako bre, ne znam, stručnjaci moji. E sad, još isto za vodoinstalaterske radove je, su bitna ona klešta vodoinstalaterska. Tako zvana. Tako zvana, ili papagajke. Aha, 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 aha. Znači, ima tu i francuski ključ, ali... Da, to ja mislim da pa to, ma ja mislim da su to papagajke, on liče na papagaja u glavu, na papagaja. Pa da, a francuski ključ je u stvari jedan on ključ koji zatežeš, da ono, da, ovo je isto da. To samo što su ko klešta. Da, da, da. I šta je još bitno, vrlo za... To je... Ona pištolj. Koji za pištolj? Za silikon. O, bre, to su za završne radove. A dobro, ali kao ne možeš da radiš ništa bez toga. Dobre, nemo kako ćeš nije za silikon. Za silikon. Za silikon sam rekao. Ali pre silikona, to su ti za ono fini radovi, završni. Estetika. Ono, silikon je, evi ga estetika. To ti je estetika i neka preventiva. Da, da. Da se tako kaže. Da ti postane curka, tu gde ti je noc. Da. Ali bitna stvar je ona kućina ili, a, da, ili da, da, da. Kudelja. Što je to, da, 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 što to je to ovde kažu stvar. Kudelja, kod nas kažu kućina. Da, da, da. Što je to zanimljiva stvar zapravo. Jer ja to nikad nisam, mislim nikad nisam imao. I onda kad te ono, dođe majstor i to i onda vidiš kao što je dobro. A znaš šta je? To mi je uvijek odvratno kada mislim tu kućinu mora da, mislim možda ti malo da nakvasiš ruku. Da, pa da, ono, ali mora li... Ali ja obično pljunu. A. Šta rekao, muškarci ili majstori? Muškarci. Muškarci, majstori su. ne, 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 ne ulazimo u to kog je pola majstor ili majstorica. Kako bi bilo ženski majstor? Majstorica. Majstorka. Majstorka ili majstorica. Dobro, u Hrvatskoj je majstorica, vjerovatno. Direktorica. Da. Majstorka. Direktorka, majstorka. Majstorka. To je zanimljivo. Kako bi izgledalo da ti ono, da kao... Jer, mislim, svi su majstori koji sam ja upoznao, da. Muškarci. Osim... Kako bi izgledalo ženski vodoinstalater ili ženski... Kako bi izgledalo... Pa ne, ne, kao, kako bi izgledalo da... Koncept. Da, kao zamisli. Wow, ne mogu da zamislim uopšte, da. Pa ne, nego kao čudno bi bilo, zar ne? Da, da, zamisli, ono, tad bi baš bilo neprijatno da ona sve sa vidi, da vidiš žetonjerku pozadnje. Pa ne, ali kao... Baš... Nikad nisam razmišljao o tome. Da, pa ne znam. Zato što... ženski, čak ženski automehaničar kao, okej. Okay. Ali očigledno, ženski... pošto majstor mora bude i golman, a ženski fudbal nije toliko zastupljen. Da, ženski onda, golman je isto čudan koncept. Su njih manji golovi kao za ženski fudbal. Ja, dobro. E, a pored te kućine, pošto je to kao tradicionalno ovo, može da se uzme ona vodoinstalaterska traka. Da, ali, da. Znači, kad idete u radnju, to je mnogo bitno, znači kad ideš u radnju to je posebno da kupiš materijal,
Ne smiješ nikako kažeš vodoinstalaterska traka, će ovi odmah znaju da si dunster. Da si, odmah će da ti... Odmah si klasifikovan kao dunster. Odmah znači... prevrće očima, okreće se, uzima i daje ti, da, i kaže... ono preko kurca. Znaš, kao... I kaže ti, misliš teflon traku. Da, ili kao, znaš. Znači, mislim da je pametno, ako već ne znate ove neke stvari, da uzmete i da zapišete i da naučite jedan na pamet... Jedan rečnik mora se napraviti. da. A bukvalno mora da se nauči na pamet te neki par samo, tebi dovoljno da prvo uradiš kako da, treba, da kažeš teflon traka, ili kažeš virbla, da, ili ribem li ga dozna, treba mi zvona sifona, posle ti možda pričaš, a treba mi ono crevo što ide od ozda, jer ovaj već zna da ti znaš šta to, je zvona. To, ti uđeš, pazi taktiku, ti uđeš u prodavnicu i onda ono kao razgledaš da te čuje ovaj kao kažeš, a, vidi, ima to virble, te tu da... Da, je li ovo trosminsko, trosminsko? Aha, je li imate i onda pitaš tako nešto, to, i kaže, aha, dobro. Nego, treba meni i onda objasni šta je. I sad on, znaš... I što vam zgovao, što imate li ove teflon trake? Je li imate onda ono za ispod što ide kad treba da zamenim, pa mi puklo gore i sad to ja... Znači, ali ono ispod što ide. Da. I... Tako. Još i bolje ako kažeš ti jebem ga, puče mi ono, znaš, znaš šta, da mora da ga menjam. Kao fazonu ti onda podrazumiješ da taj isto zna, prošle kroz to, kao i svaki normalan čovjek. Pitao se da li su svi ti radnici koji su ono naj... Oni nisu ni majstori, a nego samo pa, rade u tim. Ne znam, ali ja podrazumijem da su oni majstori automatski. A to ti kažem, da li su oni prošli kroz sve to, da li oni znaju da poprave sve to, vjerovatno. Mislim da znaju poprave sve to, bili bi majstori, ne bi radili u radnje. Pa ne znam, ali ja nekako imam u glavi da ti ljudi koji drže, tipa, ono, te vodomaterijale, ne znam, ono, kao time se bave, kao vodinstalater i kao... Otvori idu. A što ne mogu? Ne znam. Ne, kažem ti, oni se predstavljaju tako, ali mislim da treba da se razotkriju ti. moguće da oni samo to prodaju, znaju delove i šta ti znamo. Zna, ja bi ga radiš, ti tu i dolazi ti majstor i sami. Mislim, ali čudno da znaš delove, a da kao ne znaš, mislim, možda znaju čemu služi. Da. Kad znaš čemu služi, znaš gde se nalazi, znaš kako se menja, mislim. Da. Kontam i autodelove ko prodaje, ono, nije mehaničar. To isto, jer mislim da baš ne. Ne, nije mehaničar, ali kao kad... mora da znaš nekako. Znaš. Pa mora da znaš gde i čemu služi, ali ne znači da možda da znaš da ga zameniš. Da zameniš, okej, ne, ali kao znaš, teoretski, ako ništa. Tako da, evo, znači ima... bismo nešto počeli, sad više ne znam, uglavnom, evo sad... par stvari, evo, koje biste mogli da naučite šta je... šta su ti izrazi, pa to naučite, kad to znate, onda jebeš ga lakše, iskoristiš to jednom u razgovoru slučajno. I, molim li. Evo, dozna, na primjer, znaš šta je dozna? Kako da ne znam, šta dalje si napisao? Šta je ovo, bocna, bocna ne znam, sorry, ništa je. Kataklinger, to je nešto za kola, virbla. Virbla to je, za žaslin. A to je opšta, ono, mora da se zna, virbla. To je onaj ventil što gura onu gumicu, da, pa ona zatvara i otvara. E, sad uz virblu imaš i rozetnu. Znaš šta je rozetna? To je nešto okruglo. Rozetna sa kapom ili bez kape. A, pa to je ono što... Klizna. Što otvara. Ne, je, sad jebeš ga ti kako. Šta otvara? Vodu. Šta otvara? Kad majstor. Šta otvara? Otvara. Ne znaš ti ništa. E, moj, otvara. Šta otvara rozetna? Gde ona možda otvara, ona samo maska. Rozetno ti je ona okrugla ovako, to je u stvari samo na maska. To. Kao ratkapna. Kao ratkapna, što ide uz zid, to. Ono kao da pokrije to. To ti je rozetna sa kapom, ako ti ventil onako ko staviš kapu. Mm-hmm. I miran si. Eto. Možete neki izraz isto da popiši. Dobro, kapa i klizna rozetna. Dihtung. Dobro, to se razumeš. Ti ima sve, dihtuje. Znači nešto što dihtung drži. Šta sam, da nešto mi, da, fasung, to je za fasung, spruju. Fasung, da bame. Fasung. A vidiš koliko ima nemačkih izraza. Pa da, svi ti su, pa Schraffziger, Schraff, sve to je da sve nemačke. Da, ove papagajke. Majstor. Hausmeister. Hausmeister. Najjače mi što se kod nas to piše Hausmeister. Haus, da. Pa tako se kaže nemer. Pa nemam pojma, nego kao, znaš ono kao u restoranima kad napišu Beckenegs. Oh, da, ili Hemenex. Hemenex. To sam sad video kad sam bio na Staroj planini. Kao... A to svudu, ja sam to video po svim restoranima kao Hemenex i kao Beckenex.
Meni je to presmišno. Dobro, da, fasung za sijalice, fasovati, fasovati za kačiti, ali mene to je interesant. Fasovo sam virus. Da, triper. Fasovo, za kače, fas. E sad, fasovati i pasovati, kao ne, fasuje, ne. Pasuje. Pa, da li pasuje, da li se uklapa? Je li to od engleskog onda? Dobro, ajde, zanimljamo. Ne znam, ali kao, jel mu pasuje ova, kao, veliko da, da, mu paše. Ne, paše, da. Kak razgovor je, bim ti. Samo da uvodimo temu kako trebamo, prebacujemo se, džana majstore, džana lingvistiku. Šta hoćeš? I ima tu sad, ovaj, ja sam to popravljao sad skoro, ovaj vodokotlić, imaš zvono i sifon. Dobro, to su dve sifon, stvari. Ne, nije sifon, bože. Zvono i ovaj... Plovak, jeste. Da, ono što ga diže. E. Što diže voda, kad se puni voda i da ostane. Da, sifon je ono što ide ispod lavavoa ili... Sifon je crevo, ja to nisam znao kao... Pa nije baš, mislim, nije samo crevo. Pa ne, sifon je... ceo onaj, ja mislim... Pa da, ti možda ga napraviš od creva da bude ide ovako. Da. Ili da uzmeš onaj sifon koji... To je vedno da se ne bi, da ne bi smrdalo ili što. Jeste, to sam sad tako... Ali ajde, možem poslije. A, kad budemo pa krenuli... Pa imali smo... ja sam s tim imao problem u prethodnom stanu baš veliki. I čekaj da vidim šta još, ima neka PVC revizija, eto, redukcija, revizija, mnogo... Redukcija, znači nešto što smanjuje... Da, to ti je sa tri četvrtinski na polovinku, da. Recimo. Da. To mi je najjače što te odrednice, tako ne može da se kaže tri četvrtine, polovina, da, tri osmine, ko za virgo, nego mora bude tročetvrtinska, troosminska, polovinska, kako ti treba. Da. I dobro, u suštini... Da sam preskočio nešto, kako se odlazi u prodavnicu i kako... Pa obavezno u najnovijoj odeći. Nego u prodavnicu u koju ideš, odlaziš kao da si krenuo da radiš, da, u pola i... posla ti je nešto zatrebalo i čas si išao u prodavnicu da to na brzinu kupiš nešto. Jeste, jer u suštini to i onda stvara bolju sliku od tebi jer si ti delove već ono, imao, da, znaš. Bome, znači, nego ti si krenuo, shvatio da ti ne stalo ovo. Da bome, ti shvatio ili kažeš, da ne... puče mi ovo majku da, moju. Ili nije ti, ne pasuje ta što ti imaš kući, pa sad da li vrlo je poželjno i poneti nešto od delova što menjaš, znaš, pa da kažeš, vidiš, ja imam ovaku, jel' treba mi... A to nije telo da pase, znaš, kad ga... Znaš, ovde mi... Jer ono ima mustru, ono dozdo... Mustru da poneseš, isto je korisno. I onda, znaš... Mustru, kad nisam čuo... Da, mustru. Kucamo na vrata zaboravljenih reči, izraza. Da. Poneseš mustru da pokažeš tamo šta ti treba. Da, to je, na primjer, isto bolje nego da objašnjavaš. Da. Jer, znaš, tu ima, znaš, ono od ozdo što nekad oće, pa a meni treba da, koleno da ide, bome, znaš. Od što se to zove koleno? Što se ne zove lakat, recimo? Lakat, pa ili ne, ja mislim da kažu i lakat. Krivina, kažu, ja mislim. Krivinč. Da, dobro, znači tako, pa imam ja jedan primjer kako sam ja išao u radnju, to je bilo, tato mi se svi smijali, kad mi puklo... Pučeti meni ventil gore na... Koji ovaj glavni? Na vodokotlić gore. A. Znači, glavna stvar je kad radite, evo, sad smo već dotakli vodoinstalaterstva, pa glavna stvar koja kad hoćete nešto radite vezano za vodu, je da pre svega što radite, shvatite gde je glavni ventil za vertikalu. Mm-hmm. Ako živite u zgradi, ako živite u kući, da znate da vam je ventil glavni da zavrnete vodu. Znači to, ako nešto pođe po zlu, da znaš gde da odeš i brzo da ga zavrneš. E, a druga stvar je da zavrneš taj filter koji, ovaj ventil koji tu treba da... I meni, ja sam menjao crevo na ono što ide od ventila do vodokotlića, nešto curkalo i to. Što puni vodokotlić. Skinem ja crevo, kada ona virbla krene nešto da šišti, i izbije ona virbla i krene da bije voda iz ono. To je, znači, a ja ovako stojim na kadi gore, pošto mi je visoko taj ventil, ovako stojim na kadi, ono izletelo i ovako me voda bije u glavu, jer nema gde, ono, ne mogu se sklonim sad, da. I pokušavam da zapušim, ali nema šanse, šta da zapušiš. Ma nema šanse. Bukvalno, ne može da se zapuši ništa. I da ja tad nisam, znači, savjet ako dolazite u novu zgradu, ono, odite odmah kod upravnika, da vidite gde je ovaj... To i gde su vam i osigurač. To. Ovaj,
Ja brzo strčim dole, zatvorim vertikalu, međutim dok to istekne cijela vertikala, to ono, ode u pičku mater. Poplavi meni ono sve. Ja zatvorio to, vidim da je puklo, ono mora da se menja ta virbla, nisam tad ni znao kako se zove. Ja onako, u to vreme. U to vreme. Ja onako mokar sav ovako do ovde, siđem dole u radnju, još red bio neki, onako ono curi sve sa mene, crna voda, nikako ono. Ja kao, jel imate virbu, ono, ima virbu, ne, znaš. A, vidio se? Ima, kao, već vidio kao čekaj da vidim, znaš, onda vadi, ono, tri osmina, nije. Pa ovo ti tri osminska virbu. Ili sad, ne znam, bila je neka, koja, za, neka, da. Neka zajebanija, znaš. Pa rekao, šta nemate? Pa to se ne proizvode više. Pa šta rekao da je? Idi, sad ću da ti kažem, idi kod Bajlonija tamo, ne, oni ako nemaju, nema nigde. Odem tamo. Isto tako peške zapucam ovako mokar, već se malo osušio. Dobro, bilo toplo vreme. Bilo to probleme, hvala Bogu. Odem tamo, oni isto, nema ova, znaš, no, ovo ti to se ne proizvodi, ceo da mi, krenuo da mi priča ceo istorijat. Virbli. Ne, proizvodi se od 70 i neke, to ti je po starim standardima, sad može ova, ovo, ono. I na kraju mi dao neki ovaj reduktor, redukciju. Da, da smanjim. Ono, nemam pojma, ja dođem ja i naravno, komšiluk se već okupio ispred mojih vrata. Jeste vi komšija zatvorili vodu? Pa znate vi da mi sad nemamo vodu. Ma nemoj da pričaš. da. Ka, živ, da mogu. Živ ti ja. Ja za to služi ventil, ja onako ja, ga zatvorio. Ja nisam imao šta radim, pa sam ga zatvorio. Pa sam onda išao, pa sam se polivao malo vodom. Pa si zašto se prošetam malo do pijace da vidim, kupim neki... Da, ovako mokar i prljom. Da, jebe ma mater. Jebe ma mater ludu. Pa tako nekako i bilo, znaš, jer ovako, komšija, pa vidite, molim vas, znate vi koliko je neprijatno što mi nemamo vodu. A je onako mokar do pola, rekao, a vidite koliko je meni ja imam, neprijatno. Ja imam višak, vidi šta radim. Izvolite kod mene, ko toči se ukupa. Meni bije iz zida. Da, ima ti izvrne. Ima kako hoćeš. Kaki zidi, evo. I kao, rešite to, molim vas, to pre, ja zalupim vrata. A, evo, evo sad idem. Kad ste mi rekli da reši moći. Uglavnom, zamenio ja to. I posle onako, znaš, ruke, sve naravno, kad si nervozan, kad ono sve, pa ne možeš da uvatiš i klešta, pa ti ispadnu, pa mora da se isečeš negde kad to radiš. Pa se udariš. Da se udariš, da se opičiš sa kleštima po nosu, ili ono, znaš, negde, one najgore stvari neke moraju da se dese. Ali, kad to završiš, uradio si novi ventil, staviš na sve. I onda onako, radiš ako, i ja zvrniš taj ventil, ono ne curi nigde. To onda je uzmeš, osjećaj. Onda uzmeš, sedneš, zapališ cigaru onako sa onim polumokrim rukama, pa ovako držiš da je i ne gledaš ga, i gledaš ga kako je. Ako si pustio vodu, recimo čekaš da se napuni, pa pustiš jedan, pa onda se čekaš još malo, pa zagledaš, puzeš, brisneš ono negde. A pušiš i treseš u lovabo. Da. A sad ješ na kadi. Da. Pa ga brisneš, ono, gledaš, dobro, držneš. To je to. I onda dođeš u kujinu koja kažeš, završi se, zamenio sam. Ovo on radi sad. Eto, to su neka to mala zadovoljstva. Da. Nisu čak ni mala, to su baš ono, ti se osetiš se posle baš kao... Moćno, muškarčino. Kao kad nešto uzmeš, ono neku glupost kao uzmeš da vidiš da na kompjuteru, da malo ga nešto, da ga obrišiš mu cash memoriju, kao ovec, ovec se setiš ko hakera, znaš. Da, hakir majstor, znaš šta imam. Obrisao se cash memoriju, kao... Moj posao za danas je završen. Da. Lepo je to. Ne znam, ja sam uglavnom isto, vidiš, nekako ja mislim da su ti vodoinstalaterski poslovi najviše se ti problemi dešavaju, neko. Ja sam imao, znaš, sa tim najviše iskustva. Ja sam imao, jer hvala Bogu, ovo kupatilo je, što kaže Isus, Marija... Pa ja sam si rekao, 70, znači 70 neka najkasnije. Ma, ova zgrada pravljena 68. Ja, to ti kažem. Virbla nije od tad menjena, dok ja nisam došao.
Ovaj, ali ovo kupatilo stvarno verovatno najružnije kupatilo u Srbiji. A što kaže Marija? Poslednje kupatilo Srbije. A što kaže Marija, najružnije kupatilo, a završeno na televiziji su puštili one naše slike pozadi. Da, brate. Eto tako da. Pa dobro, uspelo je. Nije kupatilo. Se videla virbla, znaš. Da, ta što se menjala. Ta što se menjala, da. Ne znam, ja sam ono kad si malo pre pomenuo taj to menjanje sifona i to u prethodnom stanu smo imali muku s tim jer je smrdelo, jer nije lepo urađeno, pošto je nekako lavabo, to jest sudopera, nije lavabo, nego sudopera, odvojeno od zida, ima neka rupa, tako tolika. Da, da, da. I onda ne može da se napravi ono lepo da ima, znaš, jer dole to je to stoji zato što onda tu stoji voda. Jer ono dozdu u stvari ima, pa ga... Ne, bukvalno tu je kako je ona u... Da, tu stoji tu voda. Tu stoji voda, da. I on je uvijek puno i onda ne može da prolazi smrad iz cevi kroz vodu. Da, da, i da izlazi da, ovamo. Međutim, taj pad nešto bio, nije ni postojao u principu nešto i onda se tu ovako, to je isto muka. Pa ko vam radio, bre, to? Ne znam ko je radio to stvarno. Znači, ja sam isto da zvao majstora dođe da vidi, jer kao ja sam to zamenio. Majstore, dođi da vidiš. Vidi ovo, molim te kako urađiš. I kao, znaš pa, ćeš da ti uradi? Ma neko ću zamenim sam, sad ne, da vidiš. Jo. Bože, kaki majstora ima. Show. Ali to je isto zajebano kad radiš to, menjanje sifona i to. Tu uvek moraš da imaš neki... Šta tu... Uf, ne znam šta se to te da kažem. Zašto? Mora da imaš kofu ili lavor neki. Kofu, lavor, a onda kad izvadiš ono... Ono je užas. A znaš šta je najgore? Kad se menja sifon na kadi ili na tuš kabini? Jer tu dlake i ono, to mora se, i onda ti dođem, bljak. Evo, bio malo voda. To iz kade voda. Čekao sam. Trebamo ti kažem. Zamisli da je stvarno iz kade. Jedno. Ne, ali eto, to sam imao iskustva da menjam. Ovaj... Šta si, si menjuješ nešto? Bateriju? Ali u bateriju na daljinu, na sat. To onda povezivanje ono tih nekih aparata, to mi nekako... Uf, ja uživam u tome kad... Dođe ono, komp, pa treba povežeš. Pa recimo, i još kad bi radio kompjuter posle toga, to bi bilo savršeno. Ne, nego volim da povezam kablove, znaš ono kad iza televizora pa imaš od rutera, od... Da, da, lepo. Eona, od ovog, od onoga, zvučnici i ovamo, namo. Da, da, da. Volim to. Mislim kao to je prosta stvar. ali vidiš, mi smo, znaš, ta neka generacija gdje mi uživamo u tim nekim tehničkim stvarima, kao što si rekao, znaš, da to popraviš, reinstaliraš kompjuter, recimo, ili da nešto uradiš za to, da popraviš nešto na kompu kad ti ne radi, na primjer. Kad ili kad to, znaš, ti se sjebe na kompjuteru i onda ti kreneš da istražuješ šta, ti, kako. I pogledaš 2-3 YouTube videa, to je već kod da si radio 24 sata, bre, to je, znaš. I onda to rešiš i onda kao, udeja. A realno, ja nikad ne uzmem kao da zapamtim to što sam uradio, ili kao da nekako razumem kako to funkcionira. Znaš, ono kao uđeš na YouTube, vidiš video, on ti kaže ukucaj tamo disk part, list disk, ovo pičke materine, to svi ti ukucaš onako. Odrađeno, ti se sećaš kao haker najveći, da. A nisi ništa ni zapamtio, niti znaš šta je šta to što je ti uradio. Šta je pointa toga svega, da. Samo si ko popravio. Ali to je taj neki osjećaj koji se samo prenao sad na moderno. Ovaj, a dobro, eto, to je za vodoinstalaterske radove. Da. To je u stvari, evo, ima vodokotić isto. To je isto neka stvar koja može da se... Tu sam ja menjao skoro se, unutra delove, u suštini mi je manje koštalo da sam kupio novi vodokotić. Ja sam prvo zamenio plovak, pa nije bilo do plovka, nego sam morao zamenim zvono. A sad ću ti kažem šta je zvono, šta je plovak. Trebalo je možda da, sad dok te slušam, dok pričam o ovoj temi, da ključem čačkom uvo. Da. To je detalj neki koji ono... Ili okay. Šibicom. Šibicom i ono, zube šibicom. Ajde dalje. To su vodoinstalaterski radovi, znači kupatilo... Vam je to sreće. To vam je sve, zavrneš ventil i onda uzmeš, odviješ, čačkaš vamo, namo. Mislim da realno vamo, kupatilo, namo. Osim ako se ne zajebe nešto poput bojlera, što malo ima i struju. Znaš, tu da, jedino se ja ne bi zajebavao struja. Mada ja mislim, nikad nisam menjao, ali mi deluje da grejač, ali grejač može da se zameni, može. Ono, treba da, isprazniš, da isprazniš bojler. Treba, znači, zaviješ ventil, isprazniš bojler,
onda imaš onaj poklopac dole, odviješ, skineš, tu isto dosta kamenca se nakupi u onom kazanu i ono tu malo se očisti. Ima tu grejač ovako stoji na gore, ovako, odvije se, zavije se, e sad tu je jedino ako struje, da li se tu nešto... Ne, isključi se osigurač i to, nego razmišljam da li beše ima da se nešto povezuje, kako ne mogu setim. Pa sigurno jeste na nešto. Mora povežeš, da. Ali to vidiš. Ali to su ono obični, to su ja mislim, verovatno oni obični, samo šrafom zategneš. Ma da. Nego ako ne znaš gde ti šta na kraju krajeva, svako sad ima kameru na telefonu. Da, slikaš, pošalje mi, znaš. Kažeš, slikaj mi grejače, pošalje da vidim. Znam koji to model. Tako da što se kupatila tiče manje više, možete sve da uradite. Mašina ne može. Mislim... S tim što nekome mašina stoji u kuhinji. Kuhinji, dobro, ali dobro, meni sad stoji, ali generalno je mašini mesto u kupatilu. Jeste, definitivno, da. Je... Ne znam, ti američki fazoni, to nisu ni američki fazoni. Pa nije, to je samo su smislili ljudi da kao manje kupatilo i onda mogu staviti mašinu ovamo, i ja imam radni deo gore i kao to su iskombinali. Da. Ali kao što znam. A svakako nije praktično jer kao to kuvaš, a tu ti se pere veš, pa onda kao... Pa da u stvari ne moram... Šta, nije ti neku, ti pereš veš noći, valjda ne ti pereš, valjda šta si ti buržuvi neke pereš preko dana veš. Pa mi ovde nemamo jeftinu struju. Pa dobro, vi nemate, ali mi imamo. Većina ljudi ima. I ti si nekad ovde živao. I ti nekad nisi imao jeftinu struju. I nisam ni znao, pa sam ipak stavljao noću. Dobro, znači što se kupatila tiče, osim veš mašine, oko veš mašine apsolutno ne zna ni kako funkcioniš, ništa. Ja, jedino što možeš ono sam nešto da uradiš oko veš mašine, to da vidiš ima ono dole da se otvori. I da pobrišeš dole kad to iscuri. da staviš ovo, kako se zove, peškire i ono, znaš. Ne, ima ono dole kao prozorče neko koji se otvori ako se nešto zaglavi ili tako nešto. Ja to otvorim i kao... Aha, vidiš i kao dobro. Da, možda sad ako sam ga otvorio i zatvorio, možda će to... I može se desiti da ti nekad ono zapek gore gde stavljaš ono prašak i ono da se nekad zapuši ili tako to samo izvadiš tamo, čisto, to je mislim... To i rukom može. Pa da, bukvalno. Tako da, to je to. Kupatilo. Za ostalo zovite majstor. Aha, a kada? Šta kada, pa isto funkcioniše ko lava bolica. Kada, da. Baterija, ona slavina, to je isto, to je zavrneš isto, ventil, ali tu imamo odvijaš ono. Ono što smo rekli za silikon. Dobro, jebate silikon, eto. Smo rekli? Kaži. Pa ne, ništa, nego kao to isto imaš, zaliješ silikonom. Ivice da ne propušta sa stranom. To je jednostavno. E, tu treba najpije pištolj, što smo rekli. Eto, došli smo do pištolja. To sam trebao. Kad se, ono, isto onaj silikon, kad se, ono, nemoj ti sečete ono ovako. Ono, no, koso. Koso, da. Nožem, mislim, nožem, bolje, normalno. Najbolje nožem. Znači. Pa da. Nožem i imajte pri ruci neku krpicu ili salvetu ili nešto. Da, jer kad staviš prstom pređeš ovako i onda brzo brišeš prst. Mora brzo da se obriše prst jer posle teško će da se opere. I to je to. To je treba stoji, mislim, taj silikon da se osuši. Da, ne smije da se, ono. Isto šta sam ja sam špricao kadu, ali to ne preporučujem da se radi. A, da, nekom bojom, šta? Špricao sam onom kad, pa sprejem onim kao vodootpornim, ali nisam je prvo išmirglo dovoljno. A, i nije se nije. Druga stvar, teo sam se ugušim, brate. Onako nabiješ glavu u kadu i ono dole špricaš, a ono sve ide u tebe. A nemaš ovde ventilaciju uopšte u WC-u? Pa ima kao neki prozor. E, dobro, tako da eto, ne preporučujem to da se radi. Špricanje kade. E, dalje, šta imamo elektroinstalacije? Šta znaš od toga? Ja znam da zamenim šteker. Pa dobro, to je ono... To je, znači, tu je, ko što ovamo ventil je bitno da se zatvori, ovamo je bitno da pogasiš osigurače. Da. Nađeš koji sad imaš, sad svi imaju ono nove, one osigurače, tu nema šta, gore dole. Ali ima stare zgrade koje uglavnom nisu imaju zamenili, dole, imaju uglavnom, dole stare ove osigurače. Da. To je isto dobro to, da na primjer, se... nisam, jer mi kući imamo, to jest sad više i nemamo taj... tu te osigurače, pre smo imali, bio sam previše mali da bih stigao da nešto tu učim, da menjam to. Pa mene nauči ćale kad sam bio mali to kao kako se menja licina i to nije ništa sad posebno, to samo izvadiš, staviš novu, prospeš da, nešto, imaš, ono, ima ono neki prašak. Samo što je tu fora što mora da se zna koliko debela licina treba da bude. Zapravo, i onda suštini najbolje da kupiš. Da, novi, već. Onaj, jer... Zapravo tu je licno, to je otpornik, šta? Pa da, to izgori. To, da, to. Ono izgori to. Kad... I ti u stvari ako staviš deblju licnu, tebi je veći otpornik, šta? Pa već, da.
što je to čudno. Tako da za te osigurače najbolje da se kupi ono. E, sad ima, to mi pokazao majstor zašto mi je uzeo 1000 dinara. Ako neće da dobro da prijanja ovaj osigurač, ono, kad ga našafiš, uzme staviš paru dinara ili ono, i onda ako... I nemoj da gurate prst tu, ono, kad došafite osigurač da gurnete prst, da vidite, nije slučajno nešto ostalo tu. Za to se ima faz lampa. A? Ma kakva faz lampa, ja sam te, kad sam se preselio u prvoj godini u stan, ono. I ne znam zašto sam menio osigurač, učinilo mi se da ostalo nešto unutra, i ja gurnem prst tu, ono, otvoreno ovako, a to su, mislim, struja. Samo me bacilo sa stolice na pozadnje. Dobro, dobro, te bacilo. Ja sam tako se sto puta, mene najviše puta struja udarila nešto kad sam isključio usisivač. I mene isto na usisivač, a na one stare usisivače... Znači, ako slučajno kad vadiš iz struje, iz... Da. Ako slučajno pipneš one viljuške, kada struje vata, jedan kroz njena. Kako je to da napravio? Ali nije loše, vrati, to malo te neke adrenaline pukne. Zgrče ti samo mišiće nekako. A meni nešto ide, ono ide mi ovako malo na srce kao. A, baca ti ide na... Na srčku. Ujebem ti. Čekaj, si ti pričao, to si mi ti pričao za tebe i za Ljubišu. Kad mi vatno struje, on kada se smejao, kada nešto gledao, kao... Pa da, vjerovatno, ono, pošto on čak radi sa strujom, ono, cao život, onda kao po zonu, ja vidim. To je svakodnevna starka, što struje od 220 volti nije ništa. A šta ti rekao, popusti? Popusti, to šta si stisao. Najče. To je dobra porica, to je dobra porica. Naravno, mislim, kad god to svi, ja pretpostavljam svi znaju, ali kao, ajde, da kažemo. Mislim, kad god nešto hoćeš da vidiš, ako nisi siguran da li ima struja, da li nema, uvek ovako. Uvek ovako, da. Nemoj ovako. Da te, ono, to. A čekaj, što ovako da u stvari... Pa zato što kad ti pipneš, on ti grči ruku i ti ne možeš pustiš onda. Tako da uvek ovako pipaj. Jer onda ti drmne i kao, to je to. A znaš za onu urbanu legendu kao... na gradilištu, kad se... Jer znaš da hoće da te drmne struja na mešalici, ne? Hoće da baci vada nešto na konstrukciju i da te... I kao došao lik i uvatio se za mešalicu da istrese pesak iz cipele. I kolega ga vidio pozadio da trese nogu, mislio da ga udarila struja onom lopatom, da ga otkači i polomi mu ruku. Sad ne se bavi, ujevim. To je neka urbana legenda, ali mi je daleko da je moguće da se neka moguće, to desilo, pa je to, pa to svačiji kolega sad već video i iskusio. Ne, struje zajebano, naprimjer ja nisam nikad ništa radio oko struje. Kući, šta može da reći, mislim, ako ti... Pa može da zameniš steker. Pa to, eto, ne znam da li možeš fasung, eto, da zameniš možda, mada ni to, ono, nisam radio. Ali to mi delo, eto, kao nešto što možda može da reći. Pa dobro, fasung, na što da zameniš? Mislim, to je jednostavna stvar, ti samo odvrneš, ono, ima... Znači, uvek, kad god šta popravljate, prvo osigurače ili ono, i onda polako. I u principu vidiš, ne, gledaš kako to stoji, ako nešto menjaš, ono... Vidiš kako stoji, zapamtiš gde šta ide, uzmiš istu tu stvar, odviješ, vratiš. Svud pogledaš gde ima šaf, neki odšafiš ga. Vidiš, nekad možda nisi trebao šafiš pa ga vratiš. Meni je to, na primjer, ono kad sam bio i mlađi, recimo, ja sam volao to da lupam Sony, recimo, sam imao, pa ono, znaš, kao otvorim, pa vidim šta je ima, kako, gde šta stoji. Pa zatvoriš, isto i za kompjuter, mislim kao nikad nisam nešto, Bog zna šta radio, ali kao... Ali otvoriš, ono, da znaš da ga otvoriš, da izvadiš me, ono, vratiš i kao, to ti već dosta, ono, pola posla nekog. Duneš malo od prašine i već bolje radi. Pa ne, ali kao što god da treba zameniš, to je, mislim, relativno bi trebalo da bude jednostavna stvar. Zato kao nekog masa, uzmeš to isto, izvadiš, staviš drugo. Da. Znači, za tako neke jednostavne stvari nemoj da se brukate, da zovete majstora kad može, da mu uzme samo 1000 dinara što izlazi na teren. Da. Što meni kaže majstor juče, pošto ništa nije uspio da uradi, pošto je majstor, ma ništa, 1000 dinara samo za izlazak na teren. Peti to ništa, maj. To je, a njemu su to najslađe pare. Da. Došao, provozao se, pogledao. Vidio da tu nešto ne može se uradi. Da, nego ne sviđa mi se uopšte ovi majstori, sad, da li je to do Beograda ili to sad ova nova generacija majstora, nikad ništa neće popiju, samo kao, možeš čaša vode, znaš. Pa verovatno kao,
znaš. Da li misliš da je to se stvorila predrasuda o majstorima da piju i da će da da ono kao pa za sedmu? Pa i to, i više tebi u principu sad dolazi, to ono što smo pričali, tebi majstor koji dođe, to je majstor kog ti ne znaš, ono. Znaš, kao neko random neki lik došao. Da, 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 nije kod ima nije... sve što se popriča sa njim. Da, da kao... i onda tebi, znaš, kad neko, kad će Krušecu ili već, majstora, zna, ono, zna ga tvoj ćale, zna ga neko tu, da, znaš, da. I onda kad dođe, on došao tebi tu da popravi, a malo te ne došao u goste. Da, da, da. I onda ti tu, znaš, sediš, popričaš, popiješ, ono. Što to lepo jebim ti. A... Kao dođe ti neko kao da ubavi ti neki posao, a i kao malo da, sad više nešto spričaš, da, došli ti gost. Ovaj, a ovde ti je došao poslom, stvarno, mislim, da, da, da. I onda ne ide da, mislim, kao šta, ono, on, tu se i gubi, onda, onda, zamisli da dođeš kod nekog random u kuću i on ti ponudi, onda ti sedneš i piješ rakiju, kao. Dobro, da. Kao šta? Automatski pomišljaš da je alkoholičar. Kao što. Tako da je to vjerojatno zbog toga, nema pojma. Ovaj, ništa, ne znam. Zato... I ono isto što je bitno, isto uvijek majstor kad ti dolazi kući, uvijek dođe zadihan. Da, da, da. Ne znam iz kog razloga, ali uvijek dođe zadihan. Pa možda to što živiš da se jedno sprati. Ja meni nemam da peta, meni kogod da dođe kući, meni zadihan. A ovo da, ti nemaš lift. Nema lift. Tako da... dobro, šta smo, gde smo još? Neki. Eto, u stvari za elektriku nešto nismo... Pa, nismo vični. Mislim, ja nisam ni za što, ono, u principu, ali dobro, mogu da pričam. Ali imaš oca, šta? Da, da, da. Hvala Bogu. Šta smo rekli dalje? Rasadni uređaj, klima. Klima, da. Klima može samo da očistiš filter, realno. To treba se radi... Kaki, bim ti, kakvi smo majstori. Da, da, da. Otvoriš ono ovako, izvadiš filter. Ne, bukvalno, samo se izvadi i properu se. I to je to. I to je bitno da se radi, mislim, trebalo bi da se čisti ono klima. Pre sezone. Da. Jer to je stvarno zajebano možda bude ta prašina i to što se skupi. I eto. To je to što kod klime možda uradiš. Ja, realno. Da. Znaš šta je to da vodite računa, mada to ako, to je već provedeno, recimo, mislim. Ono što meni pravi problem. A, voda ona. Ono crevo ako upadne u vodu, onda krene voda da se vraća i krene da curi. Da, ali uglavnom je to ono kad stavi klima, da, to na mjeste i kao dobro je ono kad na mjeste ide direktno u oluk ili tako nešto. Onda, ovde, onda mu ne misliš. Ovde je verovatno postavljena klima 83. Pa, da, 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 prva klima koja je napravljena nikad. Ono. Prva klima za komercijalnu ono, upotrebu. A šta je još rasladni, je li je frižider rasladni uređaj? Pa jeste, kako nije. Pa jeste, u stvari. Meni nije jasno baš kako funkcioniš, u tome nikad nije bilo jasno, a to ima i poseban smer na, u mašinskoj školi za te rasladne uređaje, da. Nije mi jasno kako funkcioniš to baš. Pa, na, imaju klima... gas neki koji hladi, ja mislim da je to poen, mislim, ono... E, pa to je... Imaš to je gas koji hladi vazduh i onda ga, ono, u frižideru hladi taj... Otkud, otkud tolika voda i u klimi i u frižideru kad nigde on ne dovodi ništa vodu do klime ili... Pa da, ali vazduh... Što on uzima iz vazduha? Ali, da, vazduh kad se raskladi, on se... Ima u sebi vodu sadrži, da? Vazduh, ne. Da, sadrži vodu. Vazduh sadrži vodu. Pa ima, postoji vlažnost, postoji, kako pada kiša onda? A da. Mislim, znači, čak para isparava gore, hladi od... se, stvara se... O čega se stavlja vazduh? Azot, vodonik, kiselnik. I... A voda je kiselnik i vodonik. Imaš vlažnost vazduha. Imam sam stvorku iz biologije. Iz hemije. Vlažnost vazduha. I verovatno je to neka fora, znači imaš u tom procesu gde taj uređaj da, rasklađuje, on, verovatno se stvara voda neka, određena da, količina da. Vode koja mora da odnaš. Pa eto, ne znam. A kako taj to da, ima nešto da se puni klima i ono, pa znaš, da, ima taj gas. Evo, sigurno 4 godine, mislim 4 godine živimo ovde, nismo nikad punili u klima. Pa, super. Verovatno nije ono, ni se čisto. A radi, da, on radi kao ventilator, verovatno. Pa ne, verovatno radi, ali ko zna kakve, ono, unutra. Ne, vodu ne čisti, treba se, da, gas menja taj. Pa taj gas nikad nismo to menjali. Mislim, gde uopšte ide taj gas? No, nemam pojma, pa nisam ja majstor za klimu. A frižider ima valjda taj freon, se freon zove gas. A čekaj, možda taj gas uopšte, ne, on se ne ispušta nigde? Ne, ja mislim da on samo postoji u onim nekim, šta su ono, cevke, vjerovatno neke i kao to je, znaš, on se koristi, ne znam, mislim, baš nije mi jasno skroz kako funkcioniš, ali da, to da, je da, taj da. Neki, ja mislim, princip, gas taj neki koji hladi. Mm.
Nije mi jasno isto, na primjer, kod kompjutera, onu pastu što mažu na procesor, rasplodna, nešto da lade. Rasplodna, kao termalna pasta. I ko, ona kao, ona sama po sebi u suštini ne hladi, nego koji prolazi va... Kako, kako funkcionira, znaš? Pa ne znam, ja pretpostavljam da ona nekak, na neki način apsorbuje toplotu ili... Mislim, jedino to. Da, da mnogo brže prenosi, prenosi toplotu i da se hladi. Meni bi to bilo logično, možda lupetam, ali ako se, ako se zagreje procesor, da, ta toplota prelazi na pastu, aha, koja se mnogo brže hladi i onda ona bukvalno kao da prenosi... Da, da, kao izlači, da ga, kao krompir, krompir ti izlači temperaturu. Da, da izlači tu toplotu ili već upija u sebe, ono, taj, da, tu neko... Da, nisi siguran kako može da upije. Pa, mislim, kada kažem upija, mislim na to, aha, prenosi, da, da, znači na... na... Dobro, eto, ne znam tu, za... Tu, na primjer, ta termalna pasta, to nikad nisam stavljao, ono, a to isto ne bi trebalo da bude prekomplikovano. Pa šta, to samo namažeš? Pa da, ali kao treba, znaš kako da namažeš, šta, pojma. Ali to je to, verovatno. Ovaj, za rasladne uređaje, u suštini, znam jedino to da se ovaj filter, da se joj pere. Pa to, nema šta, malo su oni nekako, mi se čini... I frižder kad ti curi, da ga malo zaneseš ga u stranu, malo da vidiš da mu nađeš otprilike dene klima i onda ne bi trebalo da curi više. Ne znam, nama se onaj frižadić nešto punio, punio ledom, e, onda mora ga isključiti što na vreme čistiš taj led i to. Da, da, da. Ništa, mislim, tu nešto drugo ne možda ja radiš. Ja to razbijam nožem onako. Pa da, a, kao i... kad se napuni, ono baš dosta. To, to mi je. Pola frižadira zauzne još mesto u frižadiru više. Ali eto, tu nešto ne možemo da pomognemo. Oko rasladnih uređaja. Možda eventualno oko ventilatora, ako se... Da, da, to, to bi trebalo bude jednostavno. To je, ili oko lepeze. Prije su ventilatori bili mnogo više zastupljeni, sad realno niko nema ventilator. Pa da, ali nije loš, nije loš ventilator, kao, jer to u stvari ti nije sad ko klima da ti pravi nešto ne, ladno, ne, samo duva, nego staneš malo, te rahladi, ono nije. Nekako pa, mislim, mi je organskije. A, pucećete ono kad si bio mali. Znaš, sam uvek teo da imam u kući. Šta? To su imali komši, imali ventilator. A, na gore, ja imam taj u spavaću sobi u kruštvu. Kako je to najjača stvar, vrati. To sam uvijek ono... O, a to je dobro, znaš, leti, na primjer, ako je ta soba onako zamračena, lepo i da, da, i rasklađena, onda uđeš tu, legneš da dremeš popodne i upališ, onda polako da ti duva i onda je milina. Uf, što mi se sad spava, leti popodnu, neko je onako, a to one, one sobe što su na istočnoj strani, da, pa su već malo ladnije, da, popodne. Da, su sunce na drugoj strani. Jo. Da ti čak možda malo budi ladno po nogama. Jo, a koliko mi je da staje leto sad, u stvari da legneš popodne, spavaš i probudi se i dalje dan. Da, da, da. I ideš u grad posle. Jo. Sad će još malo? Sad će. Nego neće moći se idu u grad opet. Što? Pa zato što, ne znam, neće sigurno pomoći da... Pomoći će da se, ili bit će lepo vreme, šta? Pa bit će lepo. A, misliš napolje da se izgleda? Pa dobro, da je to što kažeš. Dobro, rasladni uređaj, eto, ne možemo nešto puno da pomognemo, imamo ovde stolarstvo, obrada drveta. Obrada drveta, Može da napraviš policu. Ti si pravio uređaj sto i ono? Pravio sam, ja svašta, eto, tu znam svašta. Možeš, mislim, ne znam, ja sam kad sam živo ovde imao krevet od paleta, mada ga nisam ja pravio. To nije, to nije stolarstvo, bro. Pa da, dobro, složiš ih jedno do drugi. Ono. Za to je samo dobro, bitno da dobro nacrtaš šta da ti treba, da imaš holšafe, to su oni šiljati šafovi, i ako imaš šafilicu, to će mnogo tu da ti... Tu Čekić radi ono, većinu... Čekić ne valja, Čekić ne valja ekstrima da se sastavljava. Ne, da, ali hoću da kažem, da, upravo si. Mislim, to je za neke ono, za fosne, za ono, može da se posluži ekstra i to, ali ovako za neke stvari za police ne valja jer hoće da se otkuje. Mm. Evo, ja ti kažem, iz ličnog iskustva pravio sam onaj sanduk za, za cveće na terasi, aha, i već se otkovalo. Pa zato što ima unutra zemlje. Hm? Pa zemlje ima unutra. Pa nije nego šaf kad guvati, on ga ono, imaš da otpor na svako ono. Znaš koga nismo da pomenuli? Tiplove. Tiplove? Dobro. Znaš koga nismo pomenuli, je rekao čovjek. Bušilice, to je ja već ono... Bušilice, ja se malo... Ne plašiš. Plašim se. Nije da se plaši od bušilice, nego me mnogo iritira na i... A, onaj zvuk. Ono je bučni zvuk. Još ti onako trese u rukama. Znaš ono, kad gledaš nekog drugog kako to radi, kao to, to da je ono kao... Ko... Vrućnost kroz puter. A u stvari mora da zapneš i ono, onako. Da. Još moj ćale, on večito ima neku pokvarenu bušilicu. I mnogo voli da zapinje u nešto što očigledno, ja bi odustao, bi se za onaj zid ne možda se probuši. Ali on zapne i sve snage, a u onom motoru samo izbivaju varnice ovako. Ali ništa ono. Ništa ne fali. Na ono, legne ceo na nju i on...
Ja bi odustao majke mi posle, ono. Dok, ono, da ko će pred odustane bušilice. Da, da, da. I tu mi je zajebano zamisliti, pukne ti ona burgija, brate, da te o, cepa i... Da, pa tu mora se nositi onda naočara, mislim, kako ćeš da nosiš naočare. Na, moj ćale nosi naočare za vid kad sve radi, onda mu sve tačkaste ovako, da, od ono što mi, da. Ono, kad brusi. Kad brusi, kad... ono, da. Meni je to bilo strašno kad sam bio mali, to, šta god da baca varnice, kao... Sam bio zavno, brate, znaš, a ono daj da uzmem brus i džas, znaš, ništa to, samo cepaj, kakvi. Dobro, imali smo, znači, prošli smo, dali smo savete. Šta smo imali? Imali smo, znači, tu imamo vode, sad krečenje. Krečenje. Ja nikad nisam krečio sam. Ja nisam, isto, ali... Što me je malo sramota jer mi i deda bio moler i Ćale isto radio sa njim jedno vreme i on je bio moler. Tako da me to malo sramota, ali u suštini nema šta tu. Tu po šta? Tu... Uzmeš farbu i krećeš. Jeste, najbitnije je da izmeriš prvu kvadraturu. A kako... Da znaš koliko ti boje treba. Jeste. A kako će da meriš kvadraturu nego na oko ovako? Nego s metar. A? Ne, mora na pa oko. Pa znaš koliko ti je... Prilike tri puta, a, ovo ču, kvadrat, ovdje koliko ima... Da, kvadrat, to ti je bela boja, znači to mora, bela... Kako god da krećite sobe, plafon mora bude beo, to da, se zna. Da, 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 da. To me uvek nerviralo. To je pravilo. To me uvek nerviralo, ali to ti ne da, nije mi dao ni deda, ni Ćale, da ono, plafon bude druge boje, jer mora da otvori sobu. To se sad tako kažem, jer realno kad bi ti bio plafon, ne znam koje god druge boje, ti bi se osjećao kao da si zatvoren. A pa, kad ti je bele, onda je, onda je to... kao, kao da je nebo gore, razumiješ? Da, da, da. To je poenta, ja mislim, cela. To je više neka psihologija. Da, da. Jeste. Ovaj, i u suštini najbolje da sve bude bela boja, jer ona se... Da. Lako se to zakreči za... A se lako isprlja. E, ali ne valja, tu na primjer kod krečenja, ja mislim da je najteži deo kad mora da stružiš onu... Ja sam to radio kad sam pomagali Mix i Milanu. To... Pa sam ono, šta sam ostrugao, šta nisam, da, ono, stavio da, da, da. Reljev po zidovima, šta ima vezi. Ono, stao malo španski zid. Pa da, to je... Kako ima španski zid, ima devojačka suza. Na šta je devojačka suza? Ja znam španski zid šta je, ali... Španski zid je ono kad je onako, to se valjda gletuje pa se tako pravi, pa da. Ono da bude one kao, reljefno, onako. Kao da si ovako pritisu podlepio. Pa ima različitih sad španskih zidova, sad se moj deda nam je pravio tu u dnevnom boravku, smo imali neki rapavi zid što ima neke ono kao ovako... Izvučene neke, šiljkice što možda odlomiš. Da, to je hobi mi je to bio da odlamam te stvari. A ove, imaš i devojačku suzu, to ti ono namažeš, pa onda uzmeš drugom bojom, staviš onaj jež, se zove. Aha. Ono ovako limeno, kao neki kontejner, ti sipaš boju u to i on ima neki ovako kao kotor koji ima pipke na sebi. Aha, aha. I onda to krećeš i on baca u kap prska, da? I onda se one malo sliju, znaš, i to, što je nekad bilo moderno. Imali smo i to, ne znam, gde beše. Zanimljivo. Ono, ti staviš belo pa onda plavu boju, recimo, onako iskapljiš malo. To je zanimljivo. A to, recimo, šta može biti korisno, ajde, možda krečenje je veliki poduhvat. Tu je, ja mislim, vrlo bitno, zapravo ti više vremena treba posvetiti zaštiti svega da, okolo, jer će mnogo lakše ti bude posle. Kad ukrećeš, okej, mislim to, boje ovo, ali... Pomereš sve, preko svega, najlon dole, lepo isto na pod staviš najlon, zalepiš ovom, kaže se, trakom dole, sve po ivici, lepo. A to mora ona krep traka, ona žuta. Da, da, da. I, i ti si... I miras. Ono, 60% ja mislim posla odradio. Oko prekidača isto obavezno da se zaštiti prekidač. I onda maži samo krečenje. Ja mora da se pređe bar dve ruke, da, ako ne da, i tri. Naravno. Zavisi koliko je bilo prljavo. Da. I šta se da kažem, ja mislim da je najteže da krećeš plafon. To ti ramena otpada. E, ali to je sad, na primjer, ti možeš na merdevinama, ono, to me čak i muči da valjkom. Može i valjkom na ono, ali to pre ni valjda nisu valjci imali to da se natakne nešto. Njih su produže da budu dugački. Da, nego si morao na merdevine, pa da ga ono, znaš. Ali znaš da ideš na merdevinama? Da ih opkoračiš i onda malo, da. To je najjače stvar. Da. Nisam nikad išao, ali znam princip. Da, princip. To. Krečenje je zanimljivo, ali meni je nekako to prevelik posao. Krečenje pa jeste, to što najgore u stvari tu posao da pomeraš namještaj. Pa to, ne, cijelo, više nije samo krečenje, nego
sve oko to, pomiranje nameštaja, zaštita. Da, da, da. Ono, znaš, kad treba da krećeš, krećeš, a to ljudi rade, ono, znaš, kao sam uzmu krećeš. Da, da, rade, da rade to, ono. Ja, na primjer, ne znam da li to radi. Mada sve jedno ti opet mora pomirati, neće Mahler da pomira nameštaj da to radi. Kod Mahlera obično ima to, oni vole da ostanu mnogo duže nego što bi im trebalo. Znaš, ono pa ti se nabiju u kući po, da, po tri dana, da, ne izlaze. Da, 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 da. Zanimljivo je to sa majstorima. Kako, da, što meni to nije jasno. To ti što kao dođu i onda zabušavaju kod nekog u tuđe kući, znaš. Pa ne znam, jedino ako mu platiš, ako mu plaćaš dnevnicu, ne, a ne po kvadratu. Ne, plaćaš mu po kvadratu. Ne znam onda šta mu to tako zanimljivo. Da, da. Mada, znaš kako, to mi je pričao deda, da mora da uzmeš, jer ti ako mu odradiš to za pola dana, znaš... On će kaže, neka, kao to je lako, nisi, uzao si mi više pare nego što to, treba. To, nego mi je on pričao pre kad su radili, recimo, znaš ono, pa kad ima neko da može da ode iz stana, kao, znaš, aha, ono, aha. Onda je kao on pošalje, idite na dva dana i ono kao bukvalno bude dan, ono ceo da, dan gači, bude stan prazan, on dođe pred ovo što, će da oni dođu, to izmaže čas i to ti je to. Ozbiljno, dobre. Pa dobro, da, s majstorima je uvek... Ja... Pričao mi isto da kad ono ima kao neki sad ono stanovi, ono sad ne znam, kaže doktori, direktori, to kao svake godine kreće stan, a nema potrebe se kao ne isprlja se uopšte. Nego kaže, on uzme samo ono krpicom pobriše ono što je, kako se zove... Što je prljavo. Što je prljavo malo ono i kaže samo pre nego što oni treba dođu uzme vodu. Mokar valjak, malo izmaže čisto da ono kao se vidi da je vlažno i... I kao to je to. Kakvi su pojede. Dobro, mora da se zna to, zato je bolje biti sam svoj majstor. Mm. Jer sad razmišljam kod krećenja, ako ti realno, ti moraš već da pomeriš sav namještaj i ti mora ga zaštitiš, da. Kao onda uzmi i krećeš. Pa da. Samo da se lepo izmisli. Evo, ajde da vidimo sad malo kako se kreću cene. Evo, i to su ovi majstori što... Što imaju internet stranicu. Što imaju internet stranicu. Da kaže, struganje zidova i plafona, boja i gled mase po metru kvadratnom, 1 euro. Ti znači ako imaš recimo... Koliko ima kvadrata ovdje, šta misliš? Pa šta je... Koliko za osoba ima kvadrata? Ali ti meriš kvadraturu po zidu, znači to... Nego čisto kao da stvarim ono... Pa ne znam, ja mislim da je ovo 5,5 metra puta 4. 4 metra? 2 metra, šta ti je 2 metra ti od ovdje samo? Šta pričaš? Pa šta je ova 3 krila? Ma u visinu koliko je bre? A, u visinu? Koliko je inače? 2,5 možda metra. 2,5 ili 3? I više, 3. 3 metra puta 5, ako je 5, 15 kvadrata. 15 kvadrata puta 2 zida, 30 kvadrata. Tako, 2 zida. 1, 2. Pa je ovaj. Da, ovaj nema ovaj prozor. Dobar, 3 i plafon. Ovo ti je 4 puta 3, znači 12, to mu dođe... 17. 40, 27 kvadrata, šta? Kako, 15 plus 15 plus 15, još 1, znači 50 kvadrata. I 12... 32, bre. 42, nemoj mi završi. Pa dobro, 50 računa. I plafon 4 puta 5, 20. Boga mi, izađe tu. I ovaj ovdje, dobro, ovdje oko radijatora. Račun je 60 kvadrata. Da, 60 evra za jednu sobu, samo struganje. Pa onda kaže, gletovanje zidova, to je malo skuplje, to je 2,5 evra po kvadratu. Šmirglanje, pola evra po kvadratu. Podlogiranje zidova, to ne znam šta znači. Krećenje zidova sa poludisperzivnom bojom. To su valjda ove obične boje. Šta je poludisperzivna? Pa valjda... Imaš one akrilne boje što možeš, kao vodootporne su. Dobro. Možeš kao ako ti nešto na zidu da uzmeš vodom i da obrišeš kao krpo. A ove su kao, možda može se izbriše boje, šta? Pa valjda, šta znam, može se skide boje. Dobro, da se istraže. Dobro, ajde, manje više to krećenje, sad to kad uzmeš po kvadratu, to je i treba da se računa. Koliko ti treba, ajde računaj ako ti treba za uso. Pa vrati, skupo je onda. Pa, mislim, skupo je kao, jeste, ima tu posla. Mm. Izađe tu oko 250 eura, sigurno za ovaj stan bi izašao. Krećenje... Plus boja, ne znam da li je ovo samo ruka ili... To je ruka samo, ja mislim. Da, u stvari, ne znam materijal. Da li majstor donosi, ili piše tu da li donosi svoju boju. Al, pa ne može da bude ovo cenovnik za boju, jer zavisi da li hoćeš koju u belu. Koju ćeš boju, da.
Kaže, napomene, izlazak na teren, procena troškova i dostava ponude su deo standardnih usluga i ne naplaćuju se. Dobro, naša usluga obuhvati brigu o nabavci potrebnog materijala, ali ulazi u cenu. To. Opis i radovi i jednačene cene koje ovdje nisu obuhvaćene, naknadno će se dogovoriti i uslediti, dobro, to su neka. Konačna cena se formira prema kvadraturi, mestu objekta i drugim faktorima. Mestu objekta? Da, vidiš, možda na Karaburminu ne dostavljaju. Što, kak je razime da je kao, što? Pa ne znam, možda ako daleko, je čovjek šta? Iz Beograda u Grodskoj treba se nešto kreći. Pa treba dolaziti svaki dan u Grodskoj. Pa dobro, da, upravo se treba govoriti. Plaćanje se vrši u dinarskoj protivvrednosti po srednjem kursu. E, to je zanimljivo, pa. Kako svi ti majstorski poslovi su u evrima uvijek, ili u markama ili čemu god. Marke. Pa ne razumiješ, nikad niko ne kaže tu ti je 2000 dinara po kvadratu. Pa. A vi su ti, da. Pa valjda je to što lakše računaš. Pa verovatno, da. Bolje 1 puta 60 nego ono, 1200 koliko. E, sad imamo električare. Evo da vidimo šta kaže, ovdje ima spisak električarskih intervencija koje oni rade, da vidimo šta mi možda uradimo. Ajde, zamena prekidača, može. Može. Zamena prekidača na kablu, može. Zamena utikača, može. Zamena utičnice. Zamena automatskog osigurača, to je nikad nisam radio. Pa to je ovaj osigurač, novi. Zamena sijalicnog grla na lusterima, to se zove fasong, druže moj. U zagradi fasom. Zamena običnog sijaličnog grla, zamena sijaličnog kabla, zamena zidne lampe, zamena indikatorskog prekidača. E, to ne znam šta je indikatorski. Pa vjerovatno onaj što svetli ili nešto. Jer on indikator, on ti pokazuje da li nešto radi ili ne radi. Zamena kompletnog indikatora, zamena lustera, zamena plafonjerki, zamena zvona, zamena ventilatora, kuhinje, kupatilo, zamena spratnih tabla. E, to ne znam. Do spratnih tabli, pa možda ne je to, znam šta su spratne table. Možda je to, ne znam, neki osigurač, taj za ceo sprat ili tako nešto. Zamena instalacije po sijaličnom mestu. Zamena instalacije, to je da menjaš instalacije koje ti idu kroz zid. To mora dobro, da se štemo je zid. Ozbiljno. Mislim, to možda odradiš, samo znaš posle da... da povežiš struju, pa mislim... Izrada nove instalacije po sijaličnom mjestu i izrada nove instalacije po sijaličnom mjestu sa kompletnim materijalom. Manje više... Da kažeš 60% stvari od može... Od ovog čoveka može da se uradim. Ali on nema... dobro, mislim, to je... On nema cenovnik na sajtu. Čekaj da imamo negdje da ima cenovnik. Elektroslug. Vidiš, evo ovdje... Tu ima i mašine, i sve, radijatore, TA5. Ja mislim da TA5 nije teško da se popravi uopšte. Jer ne znam, mi si otvarao neko da ima unutra cigle i ono. Elektronika, ono, ja mislim da tu nema nešto posebno. Pa to su isto grejači, šta, ali opet meni je to jaka je struja, to je trofazno, znaš. Kaže, dolazimo isti dan, cena od 1500 dinara, znači izlaz na teren je samo 1500. Evo ti, zamena termostata 2000 dinara, zamena instalacije 2000 dinara, zamena grejača 2000. Pa nema, 2000. I 2000 minimum kad ti dođe majstor spina. To nema više, više nije ni crvena kao standard, nego... Pa nije, tipu... Inflacija. Boga mi, ovdje paprka i servis mašine, zamena kugličnog ležaja, zamena pumpe, zamena grejača, sve 2000 dinara. Zamena kajša 2000 dinara, puštanje u rad veš mašine 2000 dinara, da ti pusti mašinu, možda ti stavi veš. Da li se računa i prostiranje posle ili da li ostane kao tu da se čeka do kada? da izvadi. Pa da prostri, posloži. Dobro, ovo su već neke ozbiljne stvari, to ne bismo znali da popravimo, tako da ne bismo znali ni koliko možda uštedimo. Ali evo, vidiš, za ove neke sitne stvari nema cenovnika. Ali da vidimo, na primjer, ovo zašto smo stručnjaci što možemo i sami, a to su ovi vodoinstalaterski radovi, vidimo koliko to košta. Mada vidiš, ovdje ima adaptacija kupatila i to sve. Dobro, to je već ono ozbiljno. Da. Čekaj da vidimo... E, hitne intervencije. Znaš, to mi nije jasno. Ti hitne intervencije, ja skoro sam razmišljao i to... hitna intervencija i kao hitna pomoć. Naprimjer, da ti se sloši, dobio si infarkt ili te upucao neko. Lupam gluposti. Pa za koliko realno hitna može da dođe... Pa i da zavisi dođe opet 15, gde si, i za 15 minuta da dođe, pa ako se nešto baš loše... Šta je u pitanju? Pa ja mislim da oni žure ako su u pitanju mladi ljudi, recimo. I ako su u pitanju tako neke ozbiljne stvari, znaš, ako konkretno kažeš šta je. Ako su
toliko očigledni simptomi, nekako imam utisak kako im ti kažeš, to je oni da, ali, odmah mogu da ukapiraju što se radi. Ali koliko brzo ti možeš da stigneš i najbrže da stigneš, da li je to opet dovoljno brzo. Kao na primjer za hitne intervencije, ovo što kažu ovi vodoinstalateri i to, meni kad je puklo ovo, kad je krenula šiklja voda, ja sam zvao vodoinstalatera naravno. Tu su bile sekunde u pitanju. Bukvalno. Pa ne, kao ako ne možeš da dođeš za 2 minuta, nemoj da dolaziš. Kao. Pa dobro, za 2 minuta može i čovjek pored tebe. Da pa to ti kažem, znaš, mislim koja je poenta onda kao hitnih intervencija. A dobro, jevi ga, ne može, to ne može, brže od toga. Ako dođe za 20 minuta, meni za 20 minuta da nisam znao da zatvorim glavni ventil, za 20 minuta dobro, nije, bi stavio bio bi kofu, poplavljen. Nešto, ono... Koji u kofu, znaš ti koliko šiklja to iz zida, bre. Pa bukvalno bi stavio s kofom tu, punio i prosipao, ne bi se, ti, bi se toliko poplavilo. Ovo ću ti kažem, nemoguće da stigne pre, šta? To bi znači pa da u svakoj, kažem, u svakoj znači zgradi to... treba po 10 ih ima. Po dvojica, ajde, nije što? Des. Po 10? Pa šta, ako se u jednom trenutku u isto više, vreme, da, mislim... Ovaj, tako da ti hitne intervencije, koliko god da su hitne, i onda on mi rekao, mogu dođem za pola sata. Šta da radim za pola sata? Pa, vrati, ne znam, ali mislim da to i ne može, mislim kao to je prosto. Pa to ti, ne to može, je to. Ne može da bude brže. Zato treba da se izmisli nešto što može da ti rešava tako neki... Pa zato treba, znaš, da ti sam, makar to, da zatvoriš ventil, da staviš nešto, nema pojma, zameniš to nešto osnovno. Dobro, ne znam, evo po ovim sajtevom im uopšte ne pišu cijene. Pa pametno ja da pišu ti cijene, ti kad a naravno, niko ne gleda te sajtove je... ono, u slobodno vreme. Da, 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 da. Još naročito kad ti je nešto hitno, tebe i sramota ti da pitaš koliko košta. Pa da. Nego onda kad ode, kažeš, ti majke mu ga uzem i 3000. Za ništa. Za ništa. A sve vreme si stavio iznad i gledao i da. Ovo sam mogu i ja to ne da znam. Da, bukvalno, to ne znam da li kao majstori ne vole da im stojiš nad glavom. Pa verovatno ne vole. A ja, mislim, meni je to zanimljivo da gledam, da stojim i da pa, i gledam i da pričam, pa, ono, znaš kao, šta je to, znaš. A možda oni misle da kao, sad hoćemo mi da naučimo pa da ih ne zovemo sljedeći put. To mislim kao, meni hoću naučim, mislim svako će ima posla. Ja mislim da majstori baš imaju posla dosta. Pogotovo u Beogradu da ono, baš... Ali obično ti majstori imaju već posao negde u nekoj državnoj firmi. Pa, ili firmi privatnoj koja se bavi time. Ali ono je u suštini za majstora savršeno da radiš u državnoj firmi, jer kao... možda izađeš posao ako imaš nešto privatno da radiš. Da, i kao to ti je zanat na neki, treba se zna zanat. Pa evo, mislim, evo kažem, ja sam mislio sam da sad izračunamo cene koliko bismo mogli da uštedimo za ove neke stvari, ali vidiš da ne pišu cene, čuvaju to. Tako da, ali svakako je bolje da uzmeš malo pročačka što vidiš, pa bože moj. Eto, kad nema ljudi šta da rade, mogu da to pogledaju, da nađu... Da, u slobodno vreme, umjesto što čitate knjige tamo. Pogledajte malo, istražite vodinstalatere, električare, za kompjutere i to. I vidite to, gde su najbolje cene. Kod Tolstoja ne piše to. Da, vidite gde su najbolje cene, šta, kako, zapišeš broj telefona i... Dobra stvar je kad imaš u blizini neku radnju za alate i za te delove. Da. Ja u Kruševcu, hvala Bogu, sam onda pored Hajduk Veljkova, ja mislim... To je farbare samo. Hajduk Veljkova? Pa da, i farbare i... I... Farbare, vodomaterijal, elektromaterijal, sve u Hajduk Veljkova i Stara Čaršija. Znaju se, dva centra. Stara Čaršija, isto farbare i ima. A koliko mi je to super što u Kruševcu imaš tačno te ulice gde ono znaš da tu ima... Ono, to ti znači kao... ili ako si dole donji deo, znači ono, ako ideš u Vuk, tamo ideš u ovo, ako ideš ovamo ideš u Hajduk. Zna se u ovu, kako se zove, Dragomira Gajića, tu su... Je li Dragomira Gajića? Ne, Dragomira... Da, Dragomira Gajića imaš bicikle da kupiš. Tu su autodelovi, aha, bicikle... Da. I isto to i mi u Staroj Čaršiji. Da. I gore sad na Prunočkom putu. Tu ima autodelo i to, ima i keramika i to, da. A super je što je odvojena ta škola, ovam imaš keramiku, ovam imaš vodomaterijal kao onaj drugi, one cevi, da, ono. Da, da. Ovamo, ono, znaš, bela tehnika tu negde po centru. Da. To je baš zanimljivo. Hajduk Veljkova je isto jako čudna ulica, jedna od možda najnebitnijih ulica u Kruševcu. Mislim, nebitna. Ali kao nije, meni baš nije Hajduk Veljkova, baš zbog toga što ima te prodavnice kao... Da, ali uvijek... u tom smislu da ona kao povezuje centar sa kolonijom. Da, kolonija da. Nije sad, ono, nije toliko naseljeno, mada sad se pravi novi Kruševac tamo, bogom, i ja ću da budem na... U centru, kod družnog centra, kod družnog centra. Ali, znači, u Hajduk Veljkova ima toliko prodavnica koje su uglavnom to vodomaterijale i to, i u jednom trenutku, ja sam brojao to kad sam išao u srednju školu, u toj ulici je bilo 8 frizerskih salona. Nizibavio.
Ali kao, mislim, nijedan frizerski salon nije neki ono fancy frizerski salon, ali malih frizerskih salona je bilo 8, sa jedne strane 6, sa druge strane 2. To je zanimljivo kako to ide. Mislim, ima to ono, neku logiku sigurno. Da, mada, ajde, dobro, sad smo opet pa pričamo o Kruševcu, ko ne znam... Ko nije iz Kruševca, ali evo sad znaš, da. Ja sam, znaš šta bi bilo super, da ko nije iz Kruševca i sluša nas konstantno i obožava nas, da on ili ona onda upoznaju Kruševac iz ovoga. Da, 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 da. I onda da kao znaju Hajduk Veljko. I onda kao čuješ, znaš, kao kad ono čuješ nešto, pa onda odeš u Kruševac, pa stvarno vidiš Hajduk Veljko. Da, da, to je ta famozna Hajduk Veljkova. Ili stvarno, isto, još bolje je nego u pričama. Da. Ja vidi Bebino. Da, ovdje bio Bebino. Čekaj, je li ovo nova pijaca ili stara? Nova, da se setim. Čekaj se, nova pijaca zove biše zelena pijaca? Ili ona druga se zove? Ja, nova pijaca, ne znam kako se zove. A ima nešto kao zvanično ime, je veda zelena. Ne, to je veda stara pijaca, zelena pijaca. Moguće je stara zelena jer kao imaju ono pokrovena i zelena. Pa to sad od skoro tek ima. Pa da, ali i nekako... Nekako mi je stara pijaca više za to, za baš voće, povrće, hranu i to. A šta je za nova pijaca? A novamo mi je više nova pijaca za... Ono, za čokolade, i to, i za ono drvenariju i plastiku i to, ne znam. Jo, i stara pijaca je za papagaje i to. Stara pijaca je za papagaje i kod Italijana da odeš na očare da... Pa da, to. A ovamo ti ne je... Ne znam da Italijan više radi, da li ima lokal. Ne znam. Nova pijaca mi je više bila za te neke, više ono, tu imaš moderne pečenjare, stvari, ono, ne znam, plastika, ne znam, ono, metli, drvo. U suštini to. Malo kao pijaca slash buvljak. Da. Ali imaš i ono, regularno. Pijaca je baš dobra stvar. I treba, buvljak isto. To bi ne bi volio da ne stane. Da ne stane, ja. Dobro, šta imam još od tema... Jesi popravljao još nešto, ti popravljao si ovaj motor, to ne spada do duše u domaćinstvo. To nije u domaćinstvo, ali... kao eto te neke stvari, ono možeš zameniš ulje i tako to. Mislim, ako škoda, neće da upali na kontakt, upališ ga na kiks. Na kiks, koliko sam ga pudio, ja sam ga postao samo na kiks i palio, ono nije htio da pali akumulator crko. To je dobra stvar kod skutera, ti što imaš brate kiks. I ono, pališ ga tu. Pa da, ma najjači je bre Thomas, on i nema akumulator, samo na kiks ga pališ. Pa da. To je zapravo bicikla s pomoćnim motorom, mislim, tako da. Šta? Moped. Moped? Zato je može na PSP. Najče su oni Tomosi što imaju pedale. Su oni na to pale. Znaš da sam ja kad sam mislio, kad sam bio mali, ja sam mislio da s tim Tomosom može da se ode u Afriku. Što? Pa jer kao možeš ima pedale, da, jer ima pedale i kao kad ti ne stane gorivo možda otaš pedale i kao uvek možeš da ideš, kao nikad ne mora, znaš kad voziš kola ne stane ti gorivo, ne možeš voziš, kao ima pedale i kao savršena mašina. Što baš u Afriku? Pa kao to mi daleko bilo. I kao to. Pa realno možda bi i mogli. Pa tehnički kao možeš. A? Kako bi ovo bilo da ja kao Top Gear specijal da uradimo jedan ono, da odemo Tomosom do Afrike. Brate, kako bi to trajalo, da bi imamo pola godine. Pa trajalo bi sigurno. Ali dobro, sput bismo videli svašta. Mada ja imam dobro Tomosa očuvanog, baš dobro. Da, koliko Tomos, dobro, ajde. Ali Tomos nema hlađenje. I onda mora staješ pa, na svakih. Ali to ti kaže, znači koliko ima, zapravo nema toliko, ako bismo išli recimo preko Gibraltara ovamo. Jel je tu najbliže? Preko Španije? Pa da. Ili ovamo. Ja mislim da jeste. Pa... Jeste, sigurno bliže tu. Nema šta. Verovatno. Tu je najbliže. Da se pređe samo. Svoje vreme. To je sad pa iskopeno onaj kanal isto. Sad. Sad, ono skoro. Ali kao nigde ne, moraš negde pređe. Ne, nego pitam Sapiensa, sad igram kako su ljudi pre prelazili iz Afrike, da. Iz Afrike ona, da. Sad ima kanal, sad da. Ti možeš. Ali da hoću ti kažem kao... Ba tebi bilo bliže, pa bliže ti imamo preko Turske, bre. Ja mislim da nije. Kako nije ovo, prođeš celu Evropu da bi... Ti si praktično kad uđeš u Tursku i siđeš malo dole. Otvorim mapu sada, ide. Je li Turska veše Azija, Afrika i Evropa ili samo Evropa? Afrika, i... Turska, šta pričaš? Pa ne znam, tu samo... kao malo. Nije. Ja ti kažem da ne znam geografiju, man. Gde je, šta je prva? Nijedna država se ne prostire na tri kontinente, ja mislim. Pa ja sam mislio da je to Turska. Ma nije, Turska je samo Azija i Evropa. Jel da? Ne, nije u Africi. Egipat je u Africi i u Aziji. A, jel da? Da. A čekaj, ono Saudijsko... Ne Egipat, nego... Pa, u sve, možete čekaj, nije Egipat, nego ova...
Egipat je u Africi, bre, samo šta je Saudijsko poluostrovo? To, Saudijska Arabija možda, ili tako nešto, no. Neka zemlja, koja je na pol, to na poluostrovu i na i u Africi. Jebem ti, gde smo mi otišli sad s ovom Ajde, hoću stvarno da uključiš mapu da vidimo. Ali nije to tema ove emisije sad. Dobro, da, ne vem se. Ali dobro, evo, pošto nismo baš neki vični majstori, onda ću da ti učinim i da uđemo na mapu. Ajde. A šta da kucam, mapa sveta? Mapa sam, ma samo mapa, kuci Google mapu uđe. E, ne volim tu Google mapu, uopšte mi se ne... Mnogo koči. Koju mapu voliš, majke ti? Najviše Globus volim. Znaš šta sam isto skoro gledao, kažu da nisu tačne ove mape, isto ma, ovo Egipad nije ta tema. Bre, Egipad se prostiruje, bre. A šta mu dođe ovo Saudijsko poluostrovo, ono je ono u Aziji. Da, ali Egipad malo kači ono, samo se kači, uzumire. Ja. Vidiš pa, a ti znaš gde počinje Afrika, pa gde da, počinje? Jeste. Šta je, ili Izrael u Africi ili u Aziji? U Aziji. Stvarno Izrael u Aziji, jebate, nikad nisam više o tome. O Bože, ti stvarno znaš geografiju. Ma ne znam da je Izrael, nego nikad nisam... Vidiš gde ti je... Ajde, uzumiraj to. Šta da uzumiraj? To ti je Azija. Ovdje ima granica. Ovdje se prekida kod Suetskog kanala, ti prestaje, bre, Afrika, šta ti je? Aha, dobro. Saudijsko poluostrovo je u Aziji. To je Azija. E, dobro. Mogli bismo ovako da... Hoćeš da napravimo kao sad jedan cilj, ovako, da sad... Da odem u Afriku mopedom. Da odem u Afriku mopedom, a vi, dragi gledaoci i slušalci, da. Možete da nas... Podržite na Patreonu. Podržite na Patreonu. Može, da može. Probamo da odradimo. Za gorivo nam treba najviše i za hranu. Za gorivo i za hranu. Za smešti manje više, ali... Znači, spavamo na mopedima kao... Da, kao huni. Kao Atila. Atila bič boži. Da, samo što ti kao... Spavat ćemo ti... na mopedima, onda izazovemo sudar. Evo ti šta ti je, viš da je ali bliže. Ali da, ali ti moraš... Viš da je bliže preko Turske, nego što nije sigurno. Da ćeš ješ tamo kroz Siriju, kroz Libiju i Izrael. A da, jeste, upravo si bliže, ali nekako mislim ali znaš šta je tu isto, kakvi su tu putevi, gde moraš da ti moraš da pređeš možda više puta nekim brodom, nešto, nemam pojma. Pa jebeš ga, pa ideš onda ti vreme... da odeš do Grčke i onda brodom da pređeš dolu. Pa ne, gledamo da idemo kopnom uglavnom. Da, upravo si, možda i bliže tu, ne znam kako su putevi. Evo ti ovako, tamo. Idemo Kruševac bar, bar bari. Pa onda malo preko Italije. A ne, da idemo kopnom sve vreme. Sve kopnom? Pa da. Hrvatska, Slovenija, Italija. Italija, ovamo. Francuska, Španija i dole na Gibraltar. Da li bi nas pustili da uđemo u Europsku uniju sa Tomasom? Ma bi što ne. Kurac, tu ne bismo mogli da idemo ni autoputa. Ne bismo mogli autoputa. Što je još i bolje u suštini. Jer kako šta Tomas ti na autoputu ništa ne znači. Pa ne može da ide autoputa. Koliko beš je ograničenje? 50, tako nešto, 50. Ali mislim da nema, on ne može, ne smije. I skuterom, ja smiješ da ideš autoputom? Možda ideš možda nekim onim jačim skuterom, ali ne znam. Ne znam šta je to, koje je pravilo. I onda Španija i Maroko. I u Maroku prodamo Tomas, a kupimo avionske karte. Da, prodamo ga za 5 evra. Dobro. Ja mislim da Tomasom ni do Zagreba ne bismo stigli, a ne... Pa ne znamo dok ne probamo. Možda nekde ako nađemo neki put da ide na izbrdo uglavnom. Da. Do Španije. Pa do, onda znači idemo na ovu stranu, jer ovamo mora se popnuti. Znaš mapa, ono ovako možda ideš. Dobro, eto, malo veća digresija. Ne znam šta, što majstori... Šta smo više pričali? Ovde u izrazi, to smo vam rekli, šta rekli smo vam da, nismo vam nešto u suštini praktično ni rekli, otvorili smo diskusiju pa vi, da vi vidite pa malo... Pa ćemo sa nekim majstorom da pričamo konkretno o tom što je konkretno. Kako. Mada ne znam da li to može uopšte da se priča dok se ne pokaže. Ali... Ne, ja sam više mislio da podstaknemo ljude da sami istražuju šta mogu da poprave po kući, da se ne boje da otvore nešto, da odšrafe, jer šta odšrafiš uvijek možeš da zašrafiš. Tako je. I... Znaš, ne morate baš da se vatate za struju i to, ali neke stvari šta, od vizavi... Iako se vatate za struju, vatate se ovako. Ako baš morate, i to smo vam rekli, naše. Ne znam šta više. Ono, da, to je to. Kad vam se pokvari nešto, vidite kako može, naučite kako funkcioniše. Eto. I popravite ga. Eto. Ništa lakše. Kako mi podržavamo vas, tako vi podržite nas. Da. I... Super svima će da bude lijepo. Da, i vidimo se sljedeće nedelje. Da, bom je. Smo završili emisiju? Ja mislim da jesmo, a? Svi imaš nešto da kažeš? Pa, ništa, to je to. A? Pozdraviš nekog?
Pozdravljam svoje roditelje. Imaš nekog majstora. Pozdravljam sve majstore, sve dobre majstore. Sve dobre majstore, ne nešto hoće da zakinu i da, da te urade za da, pare. Da, samo dobre majstore, njima svaka čast. I treba, realno je vredno imati neki zanat, to je stvarno zanat, korisno. Svaka čast i podržavamo mlade ljude da ne idu u školu. Nek idu u školu, ali nek znaju zanat. Mislim, nek rade šta će. Samo je zanimljivo da im se zna nešto, neki zanat. Jer onda džaba ti sveka, ti ne možeš popraviš nešto. Jeste, kad ne znaš sijelicu ozvrneš. To je isti džavo. Tako da, ne. Eto. Eto, ništa, ajde vidimo ajde, sljedeće pa nedelje. A mi će da vidimo, da pogledamo za ove Tomose, pa će da nam javimo šta je. To. Šta smo odlučili. Pa Bože zdravlje, možda i odem u Pa do godine u Maroku. To. Ajde, ćao.